Prvi deo. Rozmeri. Na koji način da istisnem sećanja iz očiju mojih? Šestoro ljudi mislilo je na Rozmeri Barton, preminulu pre gotovo godinu dana. 1. Iris Marl. Prvi deo. Iris Marl mislila je na svoju sestru Rozmeri. Skoro čitavu godinu svesno se trudila da odagna iz glave misli o Rozmeri. Nije želela da se seća. Bilo je suviše bolno, suviše strašno. Poplavilo lice, ukočeni, zgrčeni prsti. Nasuprot tome, vesela ljupka Rozmeri od prethodnog dana, pa možda nije baš bila vesela. Oporavljala se od gripa, bila je utučena, iscrpljena. Sve to bilo je navedeno tokom službene rasprave o uzroku smrti. Sama Iris to je posebno naglasila. To je svakako uticalo na Rozmerinu odluku da oduzme sebi život, zar ne? Po okončanju rasprave, Iris je pokušavala da sve to zaboravi. Od kakve koristi je sećanje? Zaboravi sve. Zaboravi čitav taj užas. Ali sada shvatila je, mora da se seća, mora da misli o prošlosti. Mora pažljivo da se prisjeti svake naizgled nevažne sitnice. Zbog sinoćnog neobičnog razgovora s Georgeom, mora da se seti. Bilo je tako neočekivano, tako zastrašujuće. Samo trenutak, je li zaista bilo toliko neočekivano? Zar nisu prethodili neki nagoveštaji? Georgeova sve veća zaokupljenost, rasejanost, neobjašnjivi postupci, njegovo pa osobenjaštvo je jedina reč za to. Sve to vodilo je ka sinoćnom trenutku kada ju je pozvao u radnu sobu i izvadio pisma iz fioke pisaćeg stola. Sada joj više nema druge. Mora da misli na Rozmeri. Da se seća. Rozmeri, njena sestra. Iris je preneraženo shvatila da prvi put u životu razmišlja o Rozmeri. Tačnije da misli o njoj neprestano kao o osobi. Oduvijek je prihvatala Rozmeri bez razmišljanja. Ljudi ne misle o majkama i očevima, o sestrama i tetkama. Oni su jednostavno tu, u vezama i odnosima, i niko ne postavlja nikakva pitanja. Niko o njima ne misli kao o ljudima. Niko se čak ne pita ni kakvi su. Kakva je bila Rozmeri? To bi sada moglo biti veoma važno. Što šta može da zavisi od toga? Iris se u mislima vratila u prošlost. U vrijeme kada su ona i Rozmeri bile devojčice. Rozmeri je bila 6 godina starija od nje. Drugi deo. Prizvala je u pamćenje sličice iz detinjstva, bleskove, kratke prizore. Ona sama, sasvim mala, jede hleb i mlijeko, a Rozmeri, vrlo ponosna na pletenice, radi domaći za stolom. Jedno letovanje na moru. Iris zavidi Rozmeri što je velika i ume da pliva. Rozmeri odlazi u internat, dolazi kući na raspust. Onda i sama Iris odlazi u školu, a Rozmeri dovršava školovanje u Parizu. Učenica Rozmeri, nezgrapna, sva u rukama i nogama. Dovršena Rozmeri po povratku iz Pariza zrači nekom novom, neobičnom, zastrašujućom elegancijom. Govori tiho, kreće se graciozno i lelujavo. Kosa joj je crvenkasto-zlatna, a oči tamno plave gustih crnih trepavica. Uznemirujuće, lepo stvorenje, odraslo, u drugačijem svetu. Od tada su se viđale veoma retko. Jaz od 6 godina, tad je bio najširi. Iris je još bila u školi, a Rozmeri je uživala u punom jeku sezone. Čak i kad je Iris dolazila kući, jaz se nije zatvarao. Rozmeri je ustajala kasno, odlazila na ručkove s drugim debitantkinjama i gotovo svako veče provodila na igrankama. Iris je sedela u učionici s guvernantom, francuskinjom, išla u šetnje po parku, večerala u 9 i u 10 odlazila na počinak. Sestre su razmenjivale isključivo ovakve kratke rečenice. Zdravo, Iris, budi srce i pozovi mi taksi, neopisivo kasnim. Ili... Ne sviđa mi se ta nova haljina Rozmeri. Suviše je nabrana i kitnjasta. Onda se Rozmeri verila s Georgeom Bartonom. Uzbuđenje, kupovina, nebrojeni paketi, haljine za deveruše. Venčanje. Iris ide za sestrom između klupa i čuje šaputanja.
zaista prelepa nevesta. Zašto se Rosemary udala za Georgea? Iris je čak i tada bilo nejasno iznenađena. Toliko privlačni mladići telefonirali su Rosemary i izvodili je zašto je odabrala Georgea Bartona, 15 godina starijeg od sebe, vrlo dobrodušnog i prijatnog, ali neporecivo dosadnog. George je bio imućan, ali nije se radilo o novcu. Rosemary je imala svog novca i to dosta. Novac čika Paula. Iris je pažljivo prebirala po mislima kako bi utvrdila razliku između onoga što je znala tada i onoga što zna sada. Čika Paul, na primjer. On im nije nikakav rod. Iris je to oduvek znala. Iako im nikada ništa nije otvoreno rečeno, znala je izvesne činjenice. Paul Bennett je bio zaljubljen u njihovu majku. Ona se odlučila za drugog, siromašnijeg čoveka. Paul Bennett je taj poraz prihvatio romantično. Ostao je porodični prijatelj i zauzeo je stav romantične platonske odanosti. Postao je čika Paul i kumovao je prvorođenoj Rosemary. Kad je umro, saznalo se da je čitavo svoje imanje ostavio tom kumčetu, tada devojčici od 13 godina. Rosemary nije bila samo lepotica, nego i bogata nasljednica i udala se za finog, dosadnog Georgea Bartona. Zašto? Pitala se Iris tada. To se pitala i sada. Nije verovala da je Rosemary makar i na trenutak bila zaljubljena u Georgea. No, činilo se da je s njim srećna i da joj je on veoma drag. Da, svakako je bio vrlo drag. Iris je bila u prilici da se u to uveri jer je godinu dana posle Rosemaryine udaje njihova majka, ljupka i krhka, Viola Marl, umrla. A 17-godišnja Iris otišla je da živi s Rosemary Barton i njenim mužem. 17-godišnjakinja Iris se zamislila nad tom svojom slikom. Kakva je bila? Šta je osjećala, mislila, videla? Zaključila je da je mlada Iris Marl bila nezrela. Nije mnogo razmišljala, prihvatala je sve zdravo za gotovo. Da li, na primjer, zamerala majci što je toliko obuzeta starijom kćeri? Sve u svemu nije, mislila je. Bez trunke oklevanja prihvatala je činjenicu da je Rosemary važnija. Rosemary je stasala, pa je bilo sasvim prirodno što se majka bavila njome, koliko god joj je zdravlje dozvoljavalo. To je bilo potpuno prirodno. Doći će red i na mlađu kći. Viola Marl oduvek je bila pomalo odsutna majka, suviše obuzeta sopstvenim zdravljem. Decu je prepuštala dadiljama, vaspitačicama, školi, ali u kratkim trenucima koje je provodila sa kćerima, uvek bi ih očarala. Hector Marl umro je kad je Iris bilo 5 godina. Saznanje o tome da je njen otac previše pio, Iris je sticala tako postepeno i neprimetno da ne bi mogla reći kad je to tačno shvatila. 17-godišnja Iris Marl prihvatala je sve što joj život nosi. Propisno je ožalila majku, nosila je crninu i otišla da živi sa sestrom i zetom u njihovoj kući na trgu Elvaston. Ponekad je u toj kući bilo prilično dosadno. Iris je zvanično trebalo da stupi u društvo tek sljedeće godine. Do tada je 3 puta sedmično imala časove francuskog i nemačkog, a pohađala je i predavanja o vođenju domaćinstva. Ponekad nije imala šta da radi, niti s kim da razgovara. George je uvijek prema njoj bio ljubazan i bratski srdačan. Njegovo ponašanje nije se promijenilo. A Rosemary? Iris je sestru viđala vrlo retko. Rosemary je mnogo izlazila. Krojačice, zabave, bridž. Kad malo bolje razmisli, šta je zapravo znala o Rosemary? O njenom ukusu, nadama, strahovima? Zapravo je zastrašujuće pomisliti koliko malo znamo o nekome s kim živimo pod istim krovom. Među sestrama nije bilo bliskosti. Ali sada mora da razmisli, mora da se seti, možda je važno. Rosemary je svakako delovala prilično srećno. Treći deo. Sve do onog dana, nedelju pre tragedije. Iris nikada neće zaboraviti taj dan. Pamtila ga je kristalno jasno, svaku pojedinost, svaku reč. Sjajni sto od mahagonija, odgurnutu stolicu, prepoznatljiv užurban rukopis. Iris je sklopila oči i prizvala scenu u pamćenje. Ulazi u Rosemaryin salon, naglo zastaje.
Trgnula se od onoga što je vidjela. Rosemary sedi za pisaćim stolom, glave položene na pružene ruke. Rosemary rida dubokim neutešnim jecajima. Nikada pre nije vidjela Rosemary kako plače i te gorke silovite suze uplašile su je. Tačno, Rosemary je prebolela težak grip. Ustala je iz postelje svega dan dva ranije. A svako zna da su ljudi posle gripa potišteni, pa ipak... Iris je uzviknula prepadnuto, detinje. O, Rosemary, šta se dešava? Rosemary se uspravila i sklonila kosu s izobličenog lica. S mukom se trudila da ovlada sobom, brzo je rekla. Ništa, ništa, ne zuri u mene tako. Ustala je, prošla pored sestre i izletela iz sobe. Zbunjena, uznemirena, Iris je ušla dublje u sobu. Pisaći stop privukao je njen začuđen pogled i na njemu je vidjela svoje ime napisano sestrinim rukopisom. Da li je Rosemary pisala njoj? Prišla je bliže i pogledala list plavog papira za pisma ispisan Rosemaryinim prepoznatljivim krupnim rukopisom, razvučenim nego obično usled žurbe i uzbuđenja dok je u ruci držala pero. Draga Iris, nema smisla da sastavljam testament. Moj novac ćeš i onako ti naslediti, ali želim da izvesni ljudi dobiju izvesne stvari. George sam nakit koji mi je poklonio i emajliranu kuticu koju smo zajedno kupili dok smo bili vereni. Gloria King, moju tabakeru od platine. Macy, mog konja od kineske keramike kom se uvek divila. Reči su tu završile grozničavim potezom pera kada ga je Rosemary spustila savladana nezaustavljivim plačem. Iris je stajala kao skamenjena. Šta ovo znači? Rosemary valjda ne umire. Imala je težak grip, ali sada je ozdravila. Osim toga, od gripa se ne umire. Dobro, ponekad se umire, ali Rosemary se oporavila. Sada joj je sasvim dobro, samo je slaba i utučena. Njen pogled se vratio na reči i ovog puta se gotovo trgnula. Moj novac ćeš i onako ti naslediti. Tada je prvi put saznala nešto o uslovima testamenta Paula Beneta. Od detinjstva je znala da je Rosemary nasledila novac Paula Beneta, da je Rosemary bogata, dok je ona sama u poređenju s njom siromašna. No, do tog trenutka nije se pitala šta će se dogoditi s tim novcem posle Rosemaryine smrti. Da ju je neko pitao, odgovorila bi da pretpostavlja da će novac naslediti George kao Rosemaryin muž, ali bi dodala da smatra besmisleno mogućnost da Rosemary umre pre Georgea. No, ovdje sve stoji crno na belo, napisano Rosemaryinom rukom. Posle Rosemaryine smrti novac nasleđuje ona, Iris. Ali to svakako nije zakonito. Novac dobijaju muževi i žene, ne sestre. Osim naravno ako Paul Bennett nije tako odredio u svom testamentu. Da, sigurno je tako. Čika Paul je rekao da ona, Iris, dobija novac ako Rosemary umre. Da je tako poštenije. Poštenije. Zapanjila se kad joj je ta reč iskrsla u mislima. Da li je nepošteno da Rosemary dobije sam novac Čika Paula? Pretpostavljala je da je duboko u sebi sigurno tako mislila. To je bilo nepošteno. One su bile sestre, ona i Rosemary. Obe su bile kćeri svoje majke. Zašto bi Čika Paul sve ostavio Rosemary? Rosemary je oduvek imala sve. Balove, haljine, udvarače i muža koji je obožava. Jedina neprijatnost koju je ikada doživjela bio je grip. A čak ni to nije trajalo duže od nedjelju dana. Iris je oklevala stojeći za stolom. Taj list papira, da li bi ga Rosemary ostavila tako otvorenog da ga posluga vidi? Posle minut dva uzela je list, savila ga napola i gurnula ga u fioku stola. Pronađen je tu posle one sudbonosne rođendanske proslave kao dodatni dokaz, ako je uopšte bio potreban. Da je Rosemary bila potištena i nesrećna posle bolesti i da je možda već tada razmišljala o samoubistvu. Depresija posle gripa. Taj motiv iznesen je na raspravi, potkrepljen dokazom koji je Iris obezbedila. Možda to i nije bio naročito čvrst motiv, ali je prihvaćen u nedostatku kakvog drugog. Te godine vladao je opak virus gripa.
Ni Iris ni George Barton nisu izneli nikakav drugi motiv tada. Misleći sada o događaju na tavanu, Iris se pitala je li zaista bila toliko slepa. Sve joj se događalo pred nosom, a ona nije vidjela ništa, nije zapazila ništa. U mislima je hitro preskočila tragediju na rođendanskoj proslavi. Nema potrebe da misli o tome. To je gotovo okončano. Zanemari taj užas, raspravu, Đorđovo trzavo lice i zakrvavljene oči. Pređi odmah na događaj sa sandukom na tavanu. Četvrti deo. To se odigralo nekih 6 mjeseci posle Rozmerine smrti. Iris se i dalje živjela u kući na trgu Elvaston. Posle sahrane advokat porodice Marl, učtivi stari gospodin sjajne ćele i neočekivano pronicljivih očiju, razgovarao je s Iris. Rastumačio je zadivljujuće jasno da je prema odredbama testamenta Čika Pola Rozmeri nasledila njegov imetak kao fond koji bi prešao u potpuno vlasništvo njene dece, ako ih bude imala. Ako Rozmeri umre bez dece, fond nasleđuje ona, Iris. To je, objasnio advokat, vrlo veliki imetak koji će joj pripasti kad napuni 21 godinu ili kad se uda. Do tada je prvo trebalo odlučiti gdje će Iris živjeti. Gospodin George Barton izrazio je snažnu želju da ona ostane pod njegovim krovom i predložio je da gospođa Drake, sestra njenog oca, siromašna zbog novčanih zahtjeva njenog sina, crne ovce porodice Marl, dođe da živi s njima i posluži Iris kao pratilja prilikom ulaska u društvo. Da li Iris odobrava njegov plan? Iris je spremno pristala, zahvalna što ne mora da stvara nove planove. Tetku Lucilu pamtila je kao prijatnu, druželjubivu ovcu bez trunke sopstvene volje. Tako je to pitanje uređeno. George Barton bio je dirljivo zadovoljan što njegova mlada svastika ostaje s njim i ponašao se prema njoj kao prema mlađoj sestri. Gospođa Drake nije bila naročito podsticajno društvo, ali se u potpunosti potčinjavala Irisinim željama. Domaćinstvo je ušlo u prijatnu kolotečinu. Oko 6 mjeseci kasnije Iris je nešto otkrila na tavanu. Tavan kuće na trgu Elvaston služio je kao skladište za stari namještaj i brojne sanduke i kofere. Iris se popela na tavan jednog dana posle neuspješne potrage za starim crvenim puloverom koji je volela. George ju je molio da ne nosi crninu zbog Rozmeri, jer se ona, kako je tvrdio, uvek protivila tom običaju. To je bilo tačno. Znala je Iris, pa je pristala i nastavila da nosi običnu odeću, izazivajući laku ozlojeđenost Lucile Drake, koja je bila staromodna i poštovala je pristojnost, kako je to nazivala. Sama gospođa Drake i dalje je nosila crninu za mužem, kog je izgubila 20 godina ranije. Iris je znala da je razna nepotrebna odeća spakovana u jedan sanduk na tavanu. Tražeći pulover u sanduku, naišla je na neke zaboravljene stvari. Na sivi kaput i suknju, hrpu čarapa, odeću za skijanje i neke stare kupaće kostime. Tada je našla sestrinu staru kućnu haljinu od svile na tufne, koja zbog nečeg nije otišla u dobrotvorne svrhe s ostalim Rozmerinim stvarima. Ličila je na muški kućni mantil i imala je velike džepove. Iris je izvadila penjuar, rastresla ga i vidjela da je u savršenom stanju. Onda ga je pažljivo presavila i vratila u sanduk. Usput je osjetila da nešto šuška u jednom džepu. Gurnula je ruku u taj džep i izvukla zgužvani komad papira. Bio je ispisan Rozmerinim rukopisom. Ispravila ga je i pročitala. Leoparde, dragi moj, ne misliš valjda ozbiljno? To je nemoguće, nemoguće, mi se volimo. Pripadamo jedno drugom. To sigurno znaš baš kao i ja. Ne možemo da se oprostimo i hladnokrvno nastavimo svako sa svojim životom. Ti znaš da je to nemoguće, mili, jednostavno nemoguće. Ti i ja stvoreni smo jedno za drugo zauvek. Ja ne robujem običajima, baš me briga šta će svet reći. Ljubav mi je važnija od svega, otići ćemo zajedno i bit ćemo srećni, ja ću te usrećiti. Jednom si mi rekao da ti je život bez mene prah i pepeo, sećaš li se, Leoparde, mili?
a sada mi spokojno pišeš da je najbolje da se ovo okonča, da je to jedino pošteno prema meni. Pošteno prema meni? Ali ja ne mogu da živim bez tebe. Žao mi je Đorđa, uvek je bio divan prema meni, ali razumeće on. Rado će mi dati slobodu. Nije pravo da živimo zajedno ako se više ne volimo. Bog nas je namenio jedno drugo, mili, znam da jeste. Bićemo čudesno srećni, ali moramo biti hrabri. Ja ću sama reći Đorđu, želim da budem potpuno otvorena, ali ne pre mog rođendana. Znam da postupam ispravno, Leoparde, i ne mogu da živim bez tebe, ne mogu, ne mogu, ne mogu. Kako je glupo od mene što sve ovo pišem. Dve rečenice bile bi dovoljne. Samo volim te. Neću te nikada napustiti. O ljubavi. Pismo se tu prekidalo. Iris je nepomično stajala i zurila u njega. Kako je malo poznavala rođenu sestru. Znači, Rosemary je imala ljubavnika. Pisala mu je strastvena ljubavna pisma i nameravala je da ode s njim. Šta se dogodilo? Rosemary nije poslala ovo pismo. Ko je poslala? Šta su na kraju odlučili Rosemary i ovaj nepoznati muškarac? Leopard. Šta sve ljudima pada na pamet kad su zaljubljeni? Baš luckasto. Leopard. Pa stvarno. Ko je taj čovjek? Da li je voleo Rosemary koliko je ona volela njega? Sigurno jeste. Rosemary je bila neverovatno privlačna. Pa ipak, sudeći po njenom pismu, predložio je da se ovo okonča. To govori o čemu? O opreznosti. Očigledno je rekao da bi raskid bio za Rosemaryno dobro. Da je to pošteno prema njoj? Tačno. Ali zar muškarci ne govore slične reči kako bi sačuvali obraz? Da to možda ne znači da mu je ona dosadila? Možda je sve to za njega bila samo strastvena razonoda. Možda je zapravo nije istinski ni voleo. Iris je nekako stekla utisak da je taj nepoznati čovjek, kogod daje, bio vrlo odlučan da zauvek raskine s Rosemary. No, Rosemary je mislila drugačije. Rosemary nije razmišljala o posljedicama. Rosemary je također bila rešena. Iris se stresla. Nije znala ništa o svemu tome. Nije čak ni pretpostavljala. Shvatila je zdravo za gotovo da je Rosemary srećna i spokojna i da su ona i George zadovoljni jedno drugim. Slepica. Prava je slepica kad nije znala nešto ovako važno o rođenoj sestri. Ali ko je taj čovjek? Zamislila se, prisjećala se. Oko Rosemary su se vrzmali silni muškarci. Divili joj se, zvali je telefonom, izvodili je. Nije bilo nikog naročitog. No sigurno je postojao neki takav. Ostali su bili samo paravan za njega, za jedinog važnog. Iris se zbunjeno mrštila, pažljivo prebirajući po pamćenju. Dva imena su se isticala. Leopard je sigurno jedan od te dvojice, da mora biti tako. Steven Faraday. To je sigurno bio Steven Faraday. Šta je Rosemary vidjela u njemu? Ukočeni nadmeni momak i to ne sasvim mlad momak. Naravno, ljudi su govorili da je izuzetan. Političar u usponu kome se proricalo da će uskoro dobiti položaj pomoćnika ministra. Čovjek poduprt vezama uticajne porodice Kidderminster. Možda i budući premijer. Da li mu je to davalo sjaj u Rosemaryinim očima? Sigurno nije mogla da ga voli tako očajnički zbog njega samog. To hladno samozadovoljno stvorenje. No pričalo se da ga njegova žena silno voli. Da se usprotivila čitavoj svojoj moćnoj porodici i udala se za njega. Čovjeka bez porekla i imetka s političkim ambicijama. Ako ga jedna žena toliko voli, onda može i druga. Da, to je sigurno Steven Faraday. Jer ako nije Steven Faraday, onda je Anthony Brown. A Iris nije želela da to bude Anthony Brown. Istina, on je bio Rosemaryin rob, danonoćno na raspolaganju, s izrazno vedrog očajanja na tamnoputom lepom licu. No njegova odanost svakako je bila suviše vidljiva, suviše javna da bi zaista bila duboka. Čudno, nestao je posle Rosemaryine smrti. Nikoga od tada nije video. U stvari, i nije tako čudno, on je dosta putovao. Pričao je o Argentini, Kanadi, Ugandi
i Sjedinjenim Državama. Iris je mislila da on zapravo jeste Amerikanac ili Kanađanin, mada nije imao primetan naglasak. Ne, zapravo nije neobično što ga od Rozmerine smrti nisu viđali. Anthony Brown bio je Rozmerin prijatelj. Nije bilo razloga da dolazi ostalima u posete. Poznavali su ga kao njenog prijatelja, ali valjda joj nije bio ljubavnik. Iris nije želela da je on taj Rozmerin ljubavnik. To bi je bolelo. Stravično bi je bolelo. Spustila je pogled na pismo u ruci. Zgužvala ga je. Bacila bi ga, zapalila bi ga. Zaustavio ju je čist nagon. Jednog dana biće važno da ovo pismo iznese na vidjelo. Ispravila ga je, ponela sa sobom i zaključala u kutiju za nakit. Možda će jednog dana biti važno da se otkrije zašto je Rozmeri oduzela sebi život. Peti deo. Dalje molim. Besmislen izraz nepozvanjoj se pojavio u mislima i iskrivio je usne u suv osmeh. Mehaničko pitanje iz prodavnice kao da je tačno predstavljalo njen pažljivo usmeren misaoni postupak. Zar nije upravo to pokušavala da obavi svojim pretresom prošlosti? Izašla je na kraj s iznenađujućim otkrićem na tavanu, a sada, dalje molim, šta je sljedeće? Svakako sve čudnovatije Đorđovo ponašanje, to je uočila odavno. Zbunjujuće sitnice postale su jasne u svetlu neobičnog sinoćnog razgovora. Nepovezane primjedbe i dela zauzeli su svoje mjesto u slijedu događaja. A onda se ponovo pojavio Anthony Brown. Da, možda je to sljedeće pošto se dogodilo svega sedmicu posle pronalaska pisma. Iris nije mogla tačno da se seti šta je osjetila. Rozmer je umrla u novembru. Maja sljedeće godine Iris je pod okriljem Lucile Drake krenula u društvo. Odlazila je na ručkove, na čaj i igranke, ali bez naročitog uživanja. Osjećala se bezvoljno i nezadovoljno. Na jednoj pomalo dosadnoj igranci krajem juna čula je glas iza sebe. Vi ste Iris Marle, zar ne? Okrenula se rumena i ugledala Antonijevo, tamno, upitno lice. Rekao je, ne očekujem da me se sećate, ali... Prekinula ga je. Oh, ali sećam vas se, naravno da vas se sećam. Sjajno, plašio sam se da ste me zaboravili. Nismo se dugo vidjeli. Znam, nismo se vidjeli još od Rozmerine rođendanske. Učutala je. Izgovorila je ovo veselo bez razmišljanja. Onda joj se sva krv povukla iz obraza i ubledila je. Usne su joj zadrhtale. Oči su joj bile široko otvorene i užasnute. Anthony Brown brzo je rekao. Mnogo mi je žao. Pravi sam grubijan što sam vas podsjetio. Iris je progutala knedlu i rekla. Sve je u redu. Još od Rozmerine rođendanske zabave, još od večeri kad se Rozmeri ubila, ona ne želi da misli o tome. Neće da misli o tome. Anthony Brown je ponovio. Mnogo mi je žao. Oprostite mi, molim vas, jeste li za ples? Klimnula je glavom. Iako je sljedeći ples već obećala, odlebdela je na podijum u njegovom naručju. Vidjela je svog nesuđenog partnera, zarumenelog, nezrelog mladića s prevelikim okovratnikom, kako je pogledom traži po dvorani. Takve partnere, pomislila je prezrivo, moraju da trpe devojke koje stupaju u društvo. Nisu ni nalik ovom muškarcu, Rozmerinom prijatelju. Prožeo ju je oštar bol. Rozmerin prijatelj, ono pismo. Da li je bilo namijenjeno čovjeku s kojim ona sada igra? Njegova opuštena mačija gracioznost opravdala je nadimak Leopard. Jesu li oni Rozmeri? Oštro ga je upitala. Gde ste bili sve ovo vrijeme? Malo se odmakao od nje gledajući je u lice. Nije se više smešio, a glas mu je bio hladan. Putovao sam poslom. Shvatam. Nastavila je neobuzdano. Zašto ste se vratili? Tada se nasmešio i vedro odgovorio. Možda da vidim vas, Iris Marle. Onda ju je odjednom privukao bliže i izveo dug smeo klizeći korak između ostalih igrača. Pravo čudo orijentacije u vremenu i prostoru.
Iris se zapitala, obuzeta gotovo čistim zadovoljstvom, zašto bi trebalo da strepi. Od tada je Anthony postao sastavni deo njenog života. Viđali su se najmanje jednom sedmično. Sretala ga je u parku, na raznim igrankama, a često je za trpezom sedeo do nje. Jedino mesto na kom se nije pojavljivao bila je kuća na trgu Elveston. Iris je to primetila tek posle nekog vremena, toliko je vešto Anthony izbjegavao pozive. Kad je shvatila, zapitala se zbog čega je tako. Da li zato što su oni Rosemary? Onda se prenerazila kad joj je George, dobroćudni povučeni George, spomenuo Antonija Brauna. Ko je taj momak, taj Anthony Brown s kojim se družiš? Šta znaš o njemu? Zurila je uzeta. Šta znam o njemu? Pa on je bio Rosemaryin prijatelj. Georgeovo lice se zgrčilo. Trepnuo je. Onda je rekao, tupo i mračno. Da, naravno. Iris je pokajnički uzviknula. Izvini, nisam smjela da te podsjećam. George Barton je odmahnuo glavom i blago odvratio. Ne želim da je zaboravimo, nikako. Na kraju krajeva, dodao je nezgrapno skrenuvši pogled, njeno ime znači ruzmarin, cvet sećanja. Pogledao ju je pravo u oči. Ne želim da zaboraviš svoju sestru Iris. Njoj je zastao dah. Neću, nikad. George je nastavio. A što se tiče tog mladića, tog Antonija Brauna, o njoj je bio drag, ali mislim da nije znala mnogo o njemu. Znaš, Iris, moraš biti oprezna. Ti si vrlo bogata devojka. Obuzeo je nekakav plameni gnev. Tony, Anthony, ima dosta novca. Pa on odseda u hotelu Claridge's kad je u Londonu. George Barton se lagano osmehnuo i promrmljao. Ustanova dostojna poštovanja i veoma skupa, pa ipak, draga moja, izgleda da niko ne zna mnogo o tom momku. On je Amerikanac. Možda, ali ako jeste, čudno da ga njegova ambasada više ne podržava. On ne navraća ovamo, zar ne? Ne navraća, a jasno mi je i zašto kad si tako grozan prema njemu. George je odmahnuo glavom. Izgleda da sam zabrljao. Pa dobro. Samo sam hteo da te na vrijeme upozorim. Porazgovarat ću s Lucilom. Lucila, rekla je Iris prezrivo. George je uznemireno upitao. Je li sve u redu? Hoću da kažem, da li se Lucila stara da provodiš vrijeme kako treba? Vodite na zabave i tako to? Da, ona se zaista svojski trudi. Ako nešto nije u redu, dušo, samo mi kaži. Naći ćemo nekog drugog, nekog mlađeg i savremenijeg. Želim da se dobro provodiš. Provodim se, George, baš se dobro zabavljam. Onda je sve u redu. Odvratio George vrlo ozbiljno. Ja se ne snalazim najbolje u svemu tome, nikada se nisam snalazio. Ali pobrini se da dobiješ sve što želiš i nemoj štedeti. Takav je George, dobrodušan, nespretan, zbunjen. Ispuni obećanje ili prijetnju i porazgovarao s gospođom Drake na temu Antonija Brauna, ali sudbina je htjela da Lucilina pažnja bude zaokupljena nečim drugim. Upravo je bila dobila telegram od svog sina propalice. On je bio zenica njenog oka i odlično je znao kako da se poigrava njenim osjećanjima u svoju novčanu korist. Možeš li mi poslati 200 funti? Očajan sam. Pitanje života i smrti. Viktor. Viktor je tako častan. On dobro zna da su moji prihodi skromni i nikad ništa ne bi tražio od mene da ima drugi izlaz. Toliko strepim da će se ustreliti. Ne bojim se ja za njega, rekao je George hladno. Ti ga ne poznaješ. Ja sam mu majka i prirodno je da ga poznajem. Ne bih nikada oprostila sebi kad mu ne bih izašla u susret. Prodaću one deonice. George je uzdahnuo. Slušaj me, Lucila. Moji tamošnji poslovni saradnici telegrafisaće mi o čemu je tačno reč i u kakvo je Viktor nevolji. Ali ja ti savjetujem da ga pustiš malo da se krčka. Neće se opametiti dok tako ne postupiš. Tako si bezdušan, George. Siroti dečko nema sreće. George je prećutao svoje mišljenje o tome. Nema smisla raspravljati se sa ženama. Rekao je samo, reći ću Ruth da se smesta time pozabavi. Do sutra ćemo znati sve.
Lucilu je ovo donekle umirilo. 200 funti svedeno je na 50, ali ona je uporno zahtevala da pošalje tu svotu. Georgije, znala je Iris, lično dao taj novac i rekao Lucili da je prodao njene deonice. Iris se silno divila njegove velikodušnosti, pa mu je to i rekla. Njegov odgovor bio je jednostavan. Ovako ja to vidim. Svaka porodica ima crnu ovcu. Nekoga koga valja izdržavati. Neko će morati da potpomaže Viktora dok ne umre. Ali to ne moraš biti ti. On nije iz tvoje porodice. Rozmerina porodica je i moja. Divan si, Đorđe. Ali zašto ne bih mogla ja? Stalno mi govoriš da se valjam u novcu. On joj se široko nasmešio. Ne možeš da uradiš ništa slično dok ne napuniš 21 godinu, devojko. A ako budeš pametna, nećeš ni tada. No, daću ti jedan savjet. Kada ti neko telegrafiše da će oduzeti sebi život ako ne dobije koju stotinu funti, obično ćeš utvrditi da je 20 funti sasvim dovoljno. Usuđujem se reći da bi i desetica bila dovoljna. Ne možeš sprečiti majku da ispovrti pare, ali možeš da smanjiš sumu. To ne zaboravi. Viktor Drake, naravno, nikada neće dići ruku na sebe. Oni koji prete samoubistvom nikad se ne ubiju. Nikad. Iris se pomislila na Rozmeri. Onda izbacila te misli iz glave. George nije mislio na Rozmeri. Mislio je na bezobzirnog slatkorečivog mladića u Rio de Janeiro. Iris je iz ove nevolje izvukla čist dobitak. Lucila je bila suviše zaokupljena majčinskim brigama da obrati punu pažnju na njeno prijateljstvo s Antonijem Brownom. Dakle, dalje molim. George se promenio. Iris to više nije mogla da zanemaruje. Kada su promjene počele? Šta ih je izazvalo? Čak i sada, prisjećajući se, Iris nije mogla tačno da utvrdi taj trenutak. Još od Rozmerine smrti, George je bio rasejan, odsutan, zamišljen. Izgledao je starije, mlitavije. To je bilo sasvim prirodno. Ali kada je tačno ta rasejanost postala nešto drugo, Iris se činilo da je nedugo posle prepirke o Antoniju Brownu prvi put vidjela da George zuri u nju zbunjeno, gotovo zabezeknuto. Zatim je počeo da dolazi kući s posla ranije i da se zatvara u radnu sobu. Činilo se da tamo ne radi ništa. Iris je jednom ušla i zatekla ga kako sedi za stolom i zuri u prazno. Kad mu je prišla, pogledao ju je tupim beživotnim očima. Ponašao se kao da je pretrpeo šok, ali kad ga je pitala šta se dogodilo, odgovorio je kratko, ništa. Dani su odmicali, a George je sve više delovao kao da ga muče neke brige. Niko nije obraćao previše pažnje na to. Iris svakako nije. Brige su uvijek prikladno objašnjavane poslom. Onda je u nepravilnim razmacima i bez očiglednog razloga George počeo da postavlja pitanja. Tada je Iris njegovo ponašanje konačno ocenila kao čudnovato. Čuj, Iris, da li Rozmeri često razgovarala s tobom? Iris se zagledala u njega. Pa naravno, George, makar je, a šta te tačno zanima? Oh, je li govorila o sebi, o svojim prijateljima, o tome kako joj je, da li je srećna ili nesrećna, o tim stvarima? Mislila je da zna šta mu je na umu. Sigurno je nešto načuo o Rozmerinoj nesrećnoj ljubavnoj vezi. Odgovorila je polako. Nikada nije mnogo govorila, hoću da kažem, bila je uvijek zauzeta, imala je obaveza. A ti si bila mala, naravno, da znam, ipak mislio sam da je možda nešto rekla. Gledao ju je upitno, kao pas pun nade. Nije želela da povredi Đorđa, a Rozmeri i onako nikada ništa nije kazala. Odmahnuo je glavom. George je uzdahnuo i ozbiljno rekao, pa dobro, nije važno. Drugi put upitao ju je iznenada ko su bile Rozmerine najbolje prijateljice. Iris je razmislila. Gloria King, gospođa Atwell, Macy Atwell, Jean Raymond. Koliko je bliska bila s njima? Pa ne znam tačno. Hoću da kažem, misliš li da se poveravala nekoj od njih? Zaista ne znam. Ne bih baš rekla. Na kakvo poveravanje misliš?
istog trenutka zažalila je što ga je to pitala, ali njegov odgovor ju je iznenadio. Je li Rosemary ikada rekla da se nekoga plaši? Da se plaši? Iris je zurila u Zeta. Pokušavam da pitam je li Rosemary imala neprijatelja. Među drugim ženama? Ne, ne, ne mislim na to. Mislim na prave neprijatelje. Je li postojao neko, a da ti znaš ko je, koju je mrzeo? Njen otvoreni pogled kao da ga je uznemirio. Porumeneo je i promrmljao. Zvuči glupo, znam, melodramatično. No samo sam se pitao. Dan dva posle toga počeo je da se raspituje za Faradejeve. Koliko je često Rosemary viđala bračni par Faradej? Iris nije bila sigurna. Zaista ne znam, George. Je li ikada govorila o njima? Ne, mislim da nije. Je li bila bliska s njima? Rosemary je politika veoma zanimala. Da, otkako je upoznala Faradejeve u Švajcarskoj, pre toga ju je bilo baš briga za politiku. Tako je. Mislim da ju je Steven Faraday zainteresovao za politiku. Pozajmljivao joj je pamflete i slično. George je upitao, šta je Sandra Faraday mislila o tome? O čemu? O tome što njen muž pozajmljuje Rosemary pamflete. Iris je s nelagodom odgovorila, ne znam. Ona je vrlo čutljiva žena, rekao je George. Izgleda hladno kao led, ali priča se da je luda za Stevenom. Tako je ženi ne bi se svidjelo što se njen muž druži s nekom drugom. Možda. Kako su se slagale Rosemary i Faradejeva žena? Iris polako reče. Mislim da se nisu slagale. Rosemary se smejala Sandri. Govorila je za nju da je od onih političarskih žena ukočenih kao konjići za ljuljanje. Ona i liči na konja, znaš. Rosemary je često govorila. Kad bi uboli, iz nje bi procurila piljevina. George je zastenjao. Onda je rekao, još se često viđaš s Antonijem Brownom. Prilično često. Glasio je bio hladan, ali George nije ponovio svoja upozorenja. Zapravo, zvučao je zainteresovano. On dosta putuje, zar ne? Sigurno vodi zanimljiv život. Da li ikada priča o sebi? Ne baš. Da, mnogo putuje. Poslom pretpostavljam. Valjda. Čime se bavi? Ne znam. Nešto s oružjem, zar ne? Nije mi ništa rekao. Pa ne moraš mu spominjati da sam pitao. Samo me zanima. Prošle jeseni često se viđao s Dewsburyjem, predsjednikom jedne velike kompanije za proizvodnju oružja. Rosemary se često viđala s Antonijem Brownom, zar ne? Da, da, jeste. Ali nisu se dugo poznavali. On je bio manje više usputni poznanik. Vodio ju je na igranke, zar ne? Tako je. Prilično sam se iznenadio, znaš, kad ga je pozvala na rođendansku proslavu. Nisam znao da ga tako dobro poznaje. Iris je tiho rekla. On odlično pleše. Da, da, naravno. Iris je protiv svoje volje pustila slike te večeri da joj preplave um. Okrugli sto u Luksemburgu, prigušena svetla. Cveće. Snažni uporni ritam plesnog orkestra. Sedmoro ljudi za stolom. Ona sama, Antoni Brown, Rosemary, Steven Faraday, Ruth Lessing, George i desno od njega žena Stevena Faradaya, Lady Alexandra Faraday, žena svetle ravne kose, izvijenih nozdrva i prodornog nadmenog glasa. Bila je to baš vesela zabava, ili možda nije. A usred zabave, Rosemary. Ne, ne, nemoj da misliš o tome. Bolje da se seća kako je sedela pored Tonija. To im je bio prvi istinski susret. Do tada je Antoni bio samo ime, senka u hodniku, leđa koja prate Rosemary u taksi koji čeka pred stepeništem ispred kuće. Toni. Naglo se prenula. George je ponavljao pitanje. Čudno je što je nestao tako brzo. Kuda je otišao, znaš li? Neodređeno je odgovorila. Oh, na Ceylon, mislim, ili u Indiju. Ništa nije spomenuo one večeri. Iris oštro reče. Zašto bi spominjao? I moramo li da razgovaramo o toj večeri? Njegovo lice prelilo se grimizom. Ne, ne, naravno da ne moramo. Izvini, mila moja.
Inače, mogla bi i da pozoveš Brauna na večeru. Voleo bih ponovo da ga vidim. Iris se silno obradovala. George je promenio stav. Pozvala je Antonija na večeru i on je poziv prihvatio, ali je u posljednjem trenutku nekim poslom morao da otputuje na sever i nije došao. Krajem jula George je zaprepastio i Lucilu i Iris rekavši im da je kupio kuću na selu. Kupio si kuću? Rekla je Iris puna neverice, ali mislila sam da će mu najmiti onu kuću u Goringu na 2 mjeseca. Lepše je u sopstvenoj kući, zar ne? Možemo čitave godine da odlazimo tamo na vikende. Gde je ta kuća, na reci? Nije baš. Zapravo uopšte nije. U Sussexu je. U Marlingamu imanje se zove Little Priors, 6 hektara i mala georgijanska kuća. Hoćeš da kažeš da si kupio imanje koje nismo ni videle. Prilika je bila povoljna. Imanje je tek izašlo na tržište, odmah sam ga zgrabio. Gospođa Drake je rekla, pretpostavljam da će biti dosta opravki i uređivanja. George je nehajno odvratio. O, to je u redu. Ruth se postarala za sve. Spominjanje Ruth Lessing, Georgeove sposobne sekretarice, obe su dočekale s dužnim nemim poštovanjem. Ruth je bila institucija, praktično član porodice. Privlačna na neki strogo crno-beli način, bila je oličenje delotvornosti i takta. Rosemary je za života često umjela da kaže, neka se Ruth pobrine za to, ona je sjajna. Oh, prepustite to Ruth. Sposobne ruke gospođice Lessing umele su da izglade svaku prepreku. Nasmešena, prijatna, hladnokrvna, savlađivala je sve teškoće. Upravljala je Georgeovom kancelarijom, a podozrevalo se da upravlja i samim Georgeom. On joj je bio odan i u svemu se oslanjao na njene savete. Činilo se da Ruth Lessing nema sopstvenih potreba ni želja. Ipak, Lucilla Drake se sada ozlojedila. George, dragi moj, Ruth jeste sposobna, ali hoću da kažem, žene iz porodice vole same da odaberu boje za svoj salon. Trebalo je da se posavetuješ s Iris. Ne mislim na sebe. Ja se ne računam, ali ovo nije prijatno za Iris. George je izgledao pokajnički. Želeo sam da to bude iznenađenje. Lucilla je morala da se nasmeši. Ti si pravi dečak, George. Iris je rekla, nemam ništa protiv da Ruth uredi kuću. Sigurna sam da će to obaviti savršeno. Vrlo je pametna. A šta ćemo tamo da radimo? Tamo je tenisko igralište, pretpostavljam. Da. 10 kilometara dalje je teren za golf, a more je udaljeno svega 20 kilometara. Što je još važnije, imat ćemo susede. Uvijek je pametno otići nekuda gde nekoga poznaješ, mislim. Koje susede? Upitala je Iris oštro. George je izbjegavao njen pogled. Faradejeve, rekao je. Oni žive 2,5 kilometra dalje, odmah s druge strane parka. Iris se zagledala u njega. Smesta je čvrsto zaključila da su kupovina i uređivanje kuće na selu deo Georgeovog zamršenog plana, smišljenog s jednim jedinim ciljem, da uspostavi bliske odnose sa Stevenom i Sandrom Faraday. Susedi na selu s imanjima, koja se graniče, sigurno će se zbližiti. Druga mogućnost je namjerna hladnoća. Ali zašto? Čemu to uporno petljanje s Faradayevima? Čemu ovaj skupi način ostvarenja nerazumljivog cilja? Da li George podozreva da su Rosemary i Steven Faraday bili više od prijatelja? Je li sve ovo čudovat izliv posmrtne ljubomore? To je svakako isuviše nategnuta pomisao. Ali šta George želi od Faradayevih? Kakva je svrha silnih pitanja koja joj George neprestano postavlja? George se svakako u posljednje vrijeme ponaša krajnje neobično. Onaj neobični zbunjen izraz kakav mu se uveče pojavljuje na licu. Lucilla ga je pripisivala po nekoj čaši porta više. To baš i liči na nju. Ne. George je u posljednje vrijeme zaista čudnovat. Činilo se da živi pod teretom mešavine uzbuđenja i dugih perioda potpune bezvoljnosti. Veći deo avgusta proveli su na imanju Little Priors. Odvratna kuća. Iris se stresla. Mrzela je tu kuću, tu ljupku, dobro sazidanu, skladno nameštenu i ukrašenu. Ruth Lessing ne greši.
i čudnovato zastrašujuće praznu kuću. Oni nisu u njoj živeli. Oni su je zauzeli, kao što vojnici u ratu zauzimaju neku osmatračnicu. Najstrašniji je bio privid običnog, normalnog letnjeg života. Gosti za vikend, partije tenisa, opuštene večere s Faradejevima. Sandra Faradej bila je šarmantna prema njima, savršena domaćica susedima koje već poznaje. Predstavila ih je društvu, davala je savete o konjima Džordžu i Iris. Prema Lucili kao starijoj dami ponašala se s ljubkim poštovanjem. A niko nije mogao da dokuči kakve se misli kriju iza njenog bledog, nasmešenog lica. Prava sfinga. Stevena su viđali ređe. Bio je veoma zauzet i često je odsustvovao zbog političkih obaveza. Iris je bila uverena da on namjerno izbjegava susrete s društvom i iz Little Priorsa. Avgust je prošao, zatim i septembar, a u oktobru su odlučili da se vrate u London. Iris je uzdahnula od olakšanja. Možda će po povratku George ponovo postati onaj stari. A onda ju je posljednje noći probudilo lako kucanje na vrata. Uključila je svetlo i pogledala na sat. 1:00 PM. Bila je otišla na počinak u 10:30 i činilo joj se da je spavala mnogo duže. Obukla je penjoar i otvorila vrata. To joj se činilo nekako prirodnijim nego samo da vikne naprijed. Pred vratima je stajao George, još u večernjoj odeći. Disao je neravnomerno, a lice mu je bilo neobično plavičasto. Rekao je: "Siđi u radnu sobu, Iris. Moram da razgovaram s tobom. Moram s nekim da razgovaram." Začuđena i još snena, poslušala ga je. Kad su sišli u radnu sobu, George je zatvorio vrata, seo za pisaći stoj i pokazao Iris da sedne preko puta. Gurnuo je prema njoj kutiju sa cigaretama. Uzeo jednu i zapalio je drhtavom rukom tek iz trećeg pokušaja. "Da li se nešto dogodilo, George?" upitala ga je Iris. Već se ozbiljno uznemirila. George je izgledao jezivo. Odgovorio je isprekidano, kao da je trčao. "Ne mogu dalje sam. Ne mogu više da ćutim. Moraš mi reći šta misliš. Da li je istina? Da li je moguće?" "O čemu to govoriš, George?" "Sigurno si nešto primetila. Nešto si svakako čula. Mora da je nešto rekla. Mora da postoji razlog." Iris je zurila u njega. Prevukao je rukom preko čela. "Vidim da ne razumeš o čemu govorim. Ne plaši se, malena, moraš mi pomoći. Moraš se setiti svake proklete sitnice." "Dobro, smiri se, znam da zvučim zbrkano, ali shvatit ćeš za minut čim ti pokažem pisma." Otključao jednu fioku sa strane i izvadio dva lista papira. Bili su neupadljivo bledoplavi, a reči ispisane sitnim urednim slovima. "Pročitaj ovo," rekao je George. Iris je pogledala papire. Poruka je bila sasvim jasna, bez druge okolišanja. "Mislite da se vaša žena ubila?" "Nije, ubijena je." Na drugom listu je pisalo: "Vaša žena Rosemary nije se ubila, ubijena je." Dok je Iris zurila u ove reči, George je nastavio: "Ta pisma stigla su pre oko 3 mjeseca. U prvi mah pomislio sam da je to neka šala, svirepa odvratna šala. Onda sam se zamislio, zašto bi se Rosemary ubila?" Iris je odgovorila mehanički: "Usled utučenosti posle gripa." "Tačno. Ali kad se bolje razmisli, to je zapravo sitnica, zar ne? Mislim, mnogi ljudi obole od gripa i posle su malo potišteni, šta?" Iris s naporom reče: "Možda je bila nesrećna." "Da, pretpostavljam da je možda bila." George je sasvim mirno razmatrao ovu mogućnost. "No, i dalje ne vidim Rosemary kako oduzima sebi život jer je nesrećna. Možda bi pretila samoubistvom, ali mislim da to nikada ne bi zaista učinila." "Ali sigurno se ubila, George. Nema drugog objašnjenja, zar ne? Čak su našli otrovu u njenoj tašni." "Znam, sve se poklapa. Ali otkako je ovo stiglo..." Kucnuo je noktima po anonimnim pismima. "Stalno premećem po glavi ono što se dogodilo. I što više razmišljam, sve sam uvereni da ima nečega u ovome. Zato sam ti postavljao sva ona pitanja o tome je li Rosemary imala neprijatelje,
O tome je li ikada rekla nešto što bi nagovestilo da se plašila nekoga? Kogod da ju je ubio, sigurno je imao razlog. George, ti si potpuno poludeo. Ponekad mislim da jesam. Ponekad pak znam da sam na pravom tragu, ali moram da saznam. A ti mi moraš pomoći, Iris. Moraš da razmisliš. Moraš da se setiš. To je to, sećanje. Razmišljaj o toj večeri, misli o njoj, jer ako jeste ubijena, onda ti je jasno, zar ne, da je ubica neko ko je sedeo te večeri za stolom. Shvataš to, zar ne? Da, shvatila je to. Neće više moći da potiskuje sećanja na taj prizor. Moraće svega da se seti. Muzike, dobovanja bubnjeva, prigušenog svetla, kabaretskog programa, trenutka kada su se svetla popalila i Rozmeri pružene preko stola, plavog zgrčenog lica. Iris se stresla. Plašila se sada, užasno se plašila. Mora da misli, da se vrati, da se seti. Ruzmarin, to je za spomen. Nema zaborava. 2. Ruth Lessing. Tokom kratkotrajnog zatišja u danu prepunom posla, Ruth Lessing sećala se supruge svog poslodavca, Rosemary Barton. Nije volela Rosemary Barton uopšte. Nije ni znala koliko je ne podnosi do tog novembarskog jutra kad je prvi put razgovarala s Viktorom Drakeom. Taj razgovor s Viktorom bio je početak. Pokrenuo je sve. Pre toga njena osjećanja i misli bili su toliko duboko zatrpani u njenoj podsvesti da nije ni znala za njih. Bila je odana Georgeu Bartonu, oduvek. Kad je počela da radi za njega kao hladnokrvna i sposobna 23-godišnja devojka, vidjela je da mora da se stara za njega. I starala se o njemu, štedjela mu je vrijeme, novac i brige. Birala mu je prijatelje i usmjeravala ga prema prikladnim hobijima. Odvraćala ga je od nepromišljenih poslovnih pustolovina i podsticala ga da ponekad preduzima promišljene rizike. Za sve vrijeme njihove saradnje George o njoj mislio isključivo kao predanom i pažljivom izvršiocu njegove volje. Bio je izuzetno zadovoljan njenom pojavom, urednom sjajnom crnom kosom, elegantnim kostimima, šivenim po meri, ispeglanim bluzama, sitnim biserima na ljukim ušnim školjkama, s njenim bledim licem gotovo bez pudera i ružem za usne neupadljive ružičaste boje. Ruth je sasvim kako treba, mislio je. Dopadalo mu se njeno uzdržano ponašanje bez trunke sladunjavosti i familijarnosti. Zbog svega toga mnogo je razgovarao s njom o privatnim stvarima, a ona ga je s razumevanjem slušala i uvijek mu davala sitne korisne savete. No, s njegovim brakom nije imala nikakve veze. Nije joj se dopadao. Ipak prihvatila ga je, bila je neizrecivo korisna u pripremanju venčanja i mnogo je olakšala posao gospođi Marl. Neko vrijeme posle venčanja između Ruth i njenog poslodavca nije bilo one nekadašnje potpune poverljivosti. Ona se ograničila samo na poslovna pitanja. George je mnoge odluke prepuštao njoj. Ipak bila je toliko delotvorna da je Rosemary uskoro otkrila koliko je Georgeova gospođica Lessing od neprocjenjive pomoći u mnogo čemu. Gospođica Lessing uvijek je bila prijatna, nasmešena i učtiva. George, Rosemary i Iris bili su s njom na ti i često je dolazila na trg Elvaston na ručak. Sada je imala 29 godina i izgledala isto kao kad su joj bile 23. Iako nisu nikada razmenili ni jednu jedinu intimniju reč, oduvek je zapažala i najsitnije Georgeove emocionalne reakcije. Uočila je kada se prvobitni zanos njegovog bračnog života pretvorio u radosno zadovoljstvo. Bila je svesna kada se to zadovoljstvo preobrazilo u nešto drugo, u nešto što nije bilo lako imenovati. U to vreme, George je previđao neke pojedinosti, što je Ruth ispravljala svojom promišljenošću. Koliko god je George bio odsutan duhom, Ruth Lessing na izgled to nije primećivala i on joj je zbog toga bio zahvalan. Jednog novembarskog jutra spomenuo joj je Viktora Drakea. Želim da obaviš za mene nešto prilično neprijatno, Ruth. Upitno ga je pogledala. Nije morala da kaže da će to svakako uraditi, to se podrazumevalo. Svaka porodica ima crnu ovcu, rekao je George. Ona je s razumevanjem klimnula glavom.
Jedan rođak moje žene pravi je Nitkov, rekao bih. Samo što nije upropastio rođenu majku, praznoglavu sentimentalnu dušicu koja je zbog njega rasprodala gotovo sve što je imala. Počeo je krivotvoreći ček na Oxfordu. To se nekako zataškalo, a od tada luta po svetu i nigde nije uradio ništa. Ruth je slušala bez previše zanimanja. Znala je tu vrstu ljudi. Gaje pomoranđe, otvaraju farme pilića, odlaze u Australiju da uče kako se gaje ovce, zapošljavaju se u hladnjačama za meso na Novom Zelandu. Nikad ne uspevaju u poslovima. Nigde ne ostaju dugo i bez izuzetka straće sav novac uložen u njih. Takvi tipovi nikad je nisu zanimali. Ruth je volela uspeh. Pojavio se u Londonu i otkrio sam da uznemirava moju ženu. Nije ga vidjela od škole, a on je slatkorečiva ništarija. Pisao joj je i tražio novac, a to neću da trpim. Imam sastanak s njim danas u podne u njegovom hotelu. Želim da to obaviš u moje ime. Iskreno ne želim da imam ništa s njim. Nikad u životu nisam ga video. Ne želim da ga vidim, a ne želim ni da se Rozmeri vidi s njim. Mislim da sve može ostati u granicama posla ako to uredi treća strana. Da, to je uvijek pametno. Kakva je ponuda? 100 funti u gotovom i karta do Buenos Airesa. Novac dobija tek na palubi broda. Ruth se nasmešila. Naravno. Želite da budete sigurni da će zaista otploviti. Vidim da me razumeš. To nije neuobičajeno, rekla je ona ravnodušno. Nije. Takvih tipova ima dosta. Malo je zastao. Sigurno nemaš ništa protiv da ovo obaviš. Naravno da nemam. Ovo ju je pomalo zabavljalo. Uveravam vas da sam potpuno sposobna da obavim ovaj zadatak. Ti si sposobna za sve. Kako ćemo rezervisati kartu, inače, kako se on zove? Victor Drake. Karta je već kod mene. Juče sam telefonirao brodskoj kompaniji. Brod je San Cristobal i splovljava sutra iz Tilberija. Ruth je uzela kartu, proverila je li sve u redu i stavila je u tašnu. To je sređeno. Sastanak u podne. Gde? U Rupertu, blizu trga Russell. Zabeležila je to. Ruth, mila moja, ne znam šta bih bez tebe. Toplo joj je spustio ruku na rame, prvi put otkako se znaju. Ti si moja desna ruka, moje drugo ja. Ruth se zarumenela, zadovoljna. Ja nisam rečit čovjek, sve što radiš uzimam zdravo za gotovo, ali nije tako. Ti ne znaš koliko se oslanjam na tebe u svemu. U svemu, ponovio je. Ti si najbolja, najprijatnija, najsposobnija devojka na svetu. Ruth se nasmejala da prikrije zadovoljstvo i nelagodu i rekla: pokvarit ćete me takvim rečima. Ali zaista tako mislim. Ti si deo firme, Ruth. Ne mogu da zamislim život bez tebe. Izašla je puna topline zbog Georgeovih reči. Tako se osjećala i kad je stigla u hotel Rupert. Nije osjećala ni najmanju nelagodu zbog onoga što je čeka. Bila je uverena da je dorasla bilo čemu. Priča o zloj sreći i ljudi koji ih pričaju nikad je nisu privlačili. Bila je spremna da prihvati Viktora Drakea kao svaku drugu obavezu. Bio je uglavnom kakvo ga i zamišljala, samo daleko privlačniji. U proceni njegovog karaktera nije pogrešila. U Viktoru Drakeu nije bilo mnogo toga dobrog. Bezdušan, proračunat čovjek, skriven iza maske simpatičnog vragolana. No nije računala na njegovu sposobnost da čita ljudsku dušu, ni veštinu kojom se poigrava tuđim osjećanjima. Možda je precenila i svoju otpornost na njegov šarm. Viktor Drake bio je veoma šarmantan. Pozdravio ju je radosno i iznenađeno. Georgeova izaslanica, divno, kakvo iznenađenje. Ruth mu je suvim ravnodušnim tonom iznela Georgeove uslove. Viktor ih je prihvatio krajnje vedro i prijatno. 100 funti, uopšte nije loše. Jadni stari George. Pristao bih na 60, ali nemojte mu to reći. Uslovi? Ne uznemiravaj ljupku rođaku Rozmeri. Nemoj da iskvariš bezazlenu rođaku Iris. Nemoj da sramotiš uglednog rođaka Georgea. Prihvaćeno. Ko će doći na broda me isprati? Vi, draga moja gospođice Lessing. Oduševljen sam. Namreškao je nosa, tamne oči, saosećajno su mu zasvetlucale. Lice mu je bilo usko i tamnoputo i pomalo je ličio na matadora.
kakva romantična pomisao. Bio je privlačan ženama i to je znao. Radite kod Bartona već duže vreme, zar ne, gospođice Lessing? 6 godina. I on ne zna šta bi bez vas. O, da, znam sve o tome. A znam i sve o vama, gospođice Lessing. Otkud znate? Upitala ga je Ruth oštro. Viktor se nasmešio. Rosemary mi je kazala. Rosemary, ali tako je. Ne nameravam dalje da je uznemiravam. Bila je vrlo dobra prema meni, krajnje saosećajna. Zapravo i od nje sam dobio 100. Vi? Ruth je ućutala, a Viktor se nasmijao. Njegov smeh bio je zarazan. Ruth je otkrila da se i sama smeje. To nije lepo, gospodine Drake. Ja sam vrlo vešt grebator. Usavršio sam tehniku. Na primjer, uvek mi se izađe u susret ako u telegramu nagovestim samoubistvo. Trebalo bi da se stidite. Ne mislim dobro o sebi. Ja sam loš čovjek, gospođice Lessing. Voleo bih da vi saznate koliko sam loš. Zašto? Zanimalo ju je. Ne znam zašto tačno, drugačiji ste. Moja uobičajena tehnika kod vas ne bi delovala. Te vaše bistre oči ne biste progutali mamac. Ne. Priča o nepravdama koje sam podneo kod vas ne bi upalila. U vama nema saosećanja. Lice joj se stvrdnulo. Prezirem sažaljenje. Uprko se svom imenu, zovete se Ruth, zar ne? Zanimljivo, bezdušna Ruth. Na engleskom Ruth znači samilost, sažaljenje. Ne sažaljevam, slabiće, rekla je ona. Ko kaže da sam ja slabić? Ne, ne, grešite, mila moja. Opak možda, ali nešto mi ide u prilog. Lako je izvila usne čekajući neizbežne izgovore. Da? Sjajno se provodim. Da. Klimnuo je glavom. Neizmjerno se zabavljam. Video sam svašta u životu, svašta sam i radio. Bio sam glumac, prodavac, konobar i momak za sve. Bio sam nosač prtljaga i rekviziter u cirkusu. Plovio sam na teretnom jedrenjaku i kandidovao sam se za predsjednika jedne Južnoameričke republike. Bio sam i u zatvoru. Samo dve stvari nikad u životu nisam probao. Nikad nisam pošteno radio i nikad nisam sebi platio put. Gledao ju je nasmejan. Ruth je znala da bi trebalo da se zgrozi, no snaga Viktora Drakea bila je đavolska. Umeo je da zlo predstavi zabavnim. Sada ju je posmatrao prodorno i netremice. Ne bi trebalo da ste toliko samozadovoljni, Ruth. Niste ni vi potpuna čistunica. Uspeh je vaš idol. Vi ste od onih devojaka koje se udaju za svog poslodavca. To je trebalo da uradite. George nije smeo da se oženi onom glupačicom Rosemary. Trebalo je da se oženi vama. Daleko bolje bi prošao da je tako postupio. Mislim da je to prilično uvredljivo. Rosemary je budala, oduvek je i bila budala. Lepa kao boginja i glupa kao noć. Ona je devojka u kakve se muškarci zaljubljuju, ali s kojima ne ostaju. Vi pak niste nešto drugo. Gospode Bože, kad bi se neko zaljubio u vas, nikad vas se ne bi zasitio. Dodirnuo je bolnu tačku. Odgovorila je s iznenadnom sirovom iskrenošću. Kad bi? Ali on se nikad ne bi zaljubio u mene. Mislite na Georgea? Ne zavaravajte se, Ruth. Kad bi se nešto dogodilo Rosemary, George bi vas zaprosio za trenoka. Da, to je bilo to. Tako je sve počelo. Viktor je dodao gledajući je. Ali vi to znate jednako dobro kao i ja. Georgeova ruka na njenom ramenu. Njegov topli, ljubazni glas. Da, sigurno je tako. On se oslanja na nju. Zavisi od nje. Viktor je blago rekao. Trebalo bi da imate više samopouzdanja, draga moja devojko. Mogli biste da vrtite Georgea oko malog prsta. Rosemary je samo glupava guščica. Tako je, mislila je Ruth. Da nema Rosemary, lako bih navela Georgea da me zaprosi. Bila bih mu dobra. Dobro bih se brinula o njemu. Obuzeo ju je iznenadni slepi bes, nalet strastvene mržnje. Viktor Drake posmatrao ju je kao da se sjajno zabavlja. Voleo je da ubacuje zamisli ljudima u glavu. Ili, kao u njenom slučaju, da im pokaže da su zamisli već tu. Da, tako je počelo.
ovim slučajnim susretom s čovjekom koji sutradan odlazi na drugi kraj sveta. Kad se vratila u kancelariju, Ruth nije bila ista osoba koja je iz kancelarije izašla, mada niko ne bi primetio nikakvu razliku u njenom izgledu i ponašanju. Ubrzo pošto se vratila na posao, telefonirala je Rosemary Barton. Gospodin Barton je upravo otišao na ručak. Mogu li ja da vam pomognem? O, Ruth, hoćeš li? Onaj dosadni pukovnik Race javio mi je telegramom da neće stići na zabavu. Pita je Georgia koga bi želeo da pozovem umjesto njega. Treba nam još jedan muškarac. Biće 4 žene, doći će Iris da se malo provede, Sandra Faraday i ko je za Boga četvrta? Ja sam četvrta, mislim. Bili ste ljubazni da i mene pozovete. Da, naravno. Potpuno sam zaboravila na tebe. Rosemary se nasmejala, vedro i zvonko. Nije mogla da vidi da se Ruth naglo zarumenila i stegnula zube. Rosemaryin poziv na zabavu bio je usluga, ustupak Georgeu. Da, da, pozvaćemo i tu tvoju Ruth Lessing. Obradovaće se silno, a baš je korisna. Čak i ne izgleda loše. U tom trenutku Ruth Lessing je shvatila da mrzi Rosemary Barton. Mrzila ju je jer je bogata, lepa, bezbrižna i glupa. Mrzila ju je jer ne mora da obavlja dosadne kancelarijske poslove. Ne, Rosemary se dobija na zlatnom tanjiru. Ljubavne pustolovine, muža koji obožava. Ne mora da radi, da planira. Odbojna, samozadovoljna, uobražena, plitka lepotica. Volela bih da si mrtva, rekla je Ruth Lessing tiho u slušalicu kad se veza prekinula. Onda se trgnula od sopstvenih riječi. To ne liči na nju. Nikad nije bila strastvena, naprasita. Oduvijek je hladnokrvna, samo disciplinovana i delotvorna. Šta mi se to događa? Upitala je samu sebe. Tog popodneva mrzela je Rosemary Barton. Mrzela ju je i godinu dana kasnije. Jednom će možda uspjeti da zaboravi Rosemary Barton, ali ne još. Snagom volje je vratila je misli na one novembarske dane. Sedela je, gledala u telefon, osjećala kako je mržnja ispunjava srce. Rosemaryinu poruku prenela je Georgeu prijatnim, uzdržanim glasom. Predložila mu je da sama ne dođe kako bi se broj muškaraca i žena izjednačio. George je to smesta odbio. Sutradan ujutru došla je da izvesti da je San Cristobal isplovio. Georgeovo olakšanje i zahvalnost bili su neizmjerni. Znači, on je otplovio tim brodom. Tako je. Dala sam mu novac neposredno prije nego što je most podignut. Malo je zastala. Mahnuo mi je dok se brod odmicao od doka i doviknuo. Poručite Georgeu da ga volim i da ću večeras piti u njegovo zdravlje. Drznik, rekao je George. Onda je radoznalo upitao. Šta misliš o njemu, Ruth? Odgovorila je namjerno bezbojnim glasom. Oh, tako nešto sam i očekivala. Slabić. A George ništa nije rekao, ništa nije primetio. Došlo joj je da vikne. Zašto si me poslao k njemu? Zar nisi znao šta može da mi uradi? Zar ne shvataš da sam se od juče promijenila? Zar ne vidiš da sam opasna? Da niko ne zna šta bih mogla učiniti. No, samo je rekla službenim tonom. Što se tiče onog pisma iz Sao Paola, bila je ponovo delotvorna, sposobna sekretarica. Još 5 dana. Rosemaryin rođendan. Miran dan na poslu. Odlazak od frizera, nova crna haljina, vešto nanesena laka šminka. Lice u ogledalu nije bilo potpuno njeno. Bilo je to bledo, odlučno, ogorčeno lice. Victor Drake rekao je istinu. U njoj nema samilosti. Kasnije, dok je zurila preko stola u pomodrelo zgrčeno lice Rosemary Barton, i dalje nije osjećala samilost. Sada, 11 mjeseci kasnije, misleći na Rosemary Barton, odjednom je osjetila strah. 3. Anthony Brown. Anthony Brown je namršteno zurio u prazno misleći o Rosemary Barton. Bio je budala što se uopšte petljao s njom, mada ima opravdanja. Svakako je bila lepa. One večeri u Dorchesteru nije mogao da skrene pogled s nje. Lepa kao hurija i verovatno jednako inteligentna. Gadno se zatreskao u nju. Silno se namučio da nađe nekoga ko bi ih upoznao.
potpuno neoprostivo, s obzirom na to da je trebalo da se posveti samo poslu. Na kraju krajeva, nije došao u Claridge's da lenstvuje i da se zabavlja. Ali Rosemary Barton je bila toliko lepa da opravda svako zanemarivanje dužnosti. Lako mu je sada da grdi samog sebe i pita se zašto je ispao tolika budala. Srećom, nije imao za čim da žali. Čim je progovorila, njena privlačnost malo izbledela. Sve poprimilo uobičajene razmere. To nije bila ljubav, čak ni opčinjenost, nego samo malo dobre zabave za oboje, ni manje ni više od toga. Pa uživao je, a i Rosemary je uživala. Plesala je anđeoski. A gde god da ju je odveo, muškarci su se okretali za njom. To bi svakom čoveku prijalo pod uslovom da od nje ne očekuje razgovor. Zahvaljivao se nebesima što joj nije muž. Šta bi radio kad se jednom navikne na to savršenstvo lica i tela? Nije umela čak ni da sluša inteligentno. Takve žene očekuju od muža da joj svakog jutra za doručkom strastveno izjavljuje ljubav. Oh, sada je lako biti pametan. Upecao se i tekako, zar ne? Obigravao je oko nje. Telefonirao joj, izvodio ju je, plesao je s njom. Poljubio ju je u taksiju. Bio je na dobrom putu da napravi budalu od sebe. Sve do onog zapanjujućeg, onog neverovatnog dana. Dobro se sećao kako je izgledala. Pamtio je pramen kestenjaste kose preko uha, spuštene trepavice i svetlucanje tamnoplavih očiju ispod trepavica. Napućene meke crvene usne. Anthony Brown. Baš lepo ime. Odgovorio je vedro. Vrlo ugledno i dostojno poštovanja. Jedan komornik Henrija VIII. Zvao se Anthony Brown. Vaš predak, pretpostavljam. Ne bih se kladio da je tako. I nemojte. Izvio je obrve. Moja grana potiče iz kolonija. Niste valjda Italijan? Oh, nasmijao se. Zbog maslinaste puti. Majka mi je Špankinja. To je objašnjenje. Objašnjenje za šta? Za mnogo toga, gospodine Anthony Browne. Baš vam se sviđa moje ime. Rekla sam da mi se sviđa. Lepo ime. A onda kao grom iz vedra neba. Mnogo lepše nego Toni Morelli. Na trenutak nije verovao sopstvenim ušima. Ovo je neverovatno, ovo je nemoguće. Uhvatio ju je za mišicu. Trgnula se od čvrstine stiska. Oh, to boli! Odakle ti to ime? Glas mi je oštar, preteći. Nasmijala se, oduševljena posljedicama. Glupača jedna mala. Ko ti je rekao to ime? Neko ko te je prepoznao. Ko je to bio? Rosemary, ovo je ozbiljna stvar. Moram da znam. Pogledala ga iz kosa. Jedan moj ozloglašeni rođak, Viktor Drake. Ne poznajem nijednog Viktora Drakea. Pretpostavljam da se nije služio tim imenom kad si ga upoznao. Želeo je da poštedi svoju porodicu. Anton je polako rekao. Shvatam, bio je u zatvoru. Tako je. Nedavno sam ga izgrdila, rekla sam mu da nas sve sramoti. Nimalo nije mario za to, naravno. Onda se iskezio i rekao. Nisi ni ti svetica, dušo. Video sam te pre neko veče kako plešeš s bivšim robijašem. On ti je zapravo naročito dobar prijatelj. Kaže da se zove Anthony Brown, ali u ćuzi je bio Toni Morelli. Anton je veselo odvratio. Moram da obnovim to mladalačko poznanstvo. Mi, stari robijaši, moramo se držati zajedno. Rosemary je odmahnula glavom. Prekasno. Poslali su ga u Južnu Ameriku, otplovio je juče. Shvatam. Anton je duboko udahnuo. Znači, samo ti znaš moju mračnu tajnu. Klimnula je glavom. Neću nikome reći. I bolje ti je. Glas mi je ponovo zazvučao preteće. Slušaj, Rosemary, ovo je opasna stvar. Ne želiš valjda da ti neko iseče to ljupko lice. Ima ljudi koji ne prezaju da unište devojačku lepotu. A kadri su i da te ucmekaju. To se ne dešava samo u knjigama i filmovima. Dešava se i u stvarnosti. Da li ti to meni pretiš, Toni? Upozoravam te. Da li bi ga poslušala? Da li je shvatila da je smrtno ozbiljan? Glupača mala. Ni trunke pameti u toj lepoj glavici. Nije mogao da se osloni na njeno ćutanje. Ipak, pokušao je da joj utuvi u glavu svoju poruku.
Zaboravi da si ikada čula ime Toni Morelli, razumeš li? Ali meni to ne smeta, Toni. Ja sam slobodoumna. Čak mi je uzbudljivo što poznajem robijaša. Ne treba toga da se stidiš. Kakav je ona idiot. Hladno ju je posmatrao. Zapitao se u tom trenutku kako je uopšte mogla da mu se dopadne. Nikada nije trpeo budale, čak ni budale ljupkog lica. Zaboravi Tonija Morelija, rekao je smrknuto. Ozbiljno ti kažem, ne spominji više to ime. Moraće da ode. Ne preostaje mu ništa drugo. Ne može da se osloni na njeno ćutanje. Ona će izbrbljati šta god da joj padne na pamet. Smešila mu se. Osmeh je bio očaravajući, ali ga nije dirnuo. Ne ljuti se. Povedi me sljedeće nedelje na igranku. Neću biti tu. Putujem. Ne smeš pre mog rođendana. Ne možeš me izneveriti. Računam na tebe, nemoj da me odbiješ. Bila sam veoma bolesna od onog gripa i još sam tako slaba. Ne smeš me ljutiti. Moraš da dođeš. Mogao je da ostane pri svojoj odluci. Mogao je da je odbije i da ode odmah. Onda je kroz otvorena vrata video Iris kako silazi niz stepenice. Iris, vitka, pravih leđa, bledog lica, crne kose i sivih očiju. Iris mnogo manje lepa nego Rosemary i s karakterom kakav Rosemary nikad neće imati. U tom trenutku mrzeo je sebe što je makar za dlaku podlegao Rosemaryinom lakom šarmu. Osjećao se kao što se Romeo osjećao setivši se Rosaline prilikom svog prvog susreta s Julijom. Anthony Brown se predomislio. Za tren oka odlučio se na potpuno drugačiji put. 4. Steven Faraday. Steven Faraday je mislio na Rosemary. Mislio je na nju s onom zadivljenom nevericom koju je njena slika uvijek izazivala u njemu. Obično izbacivao iz glave misli o njoj čim se jave, ali bilo je trenutaka kad je Rosemary, uporna u smrti kao i u životu, odbijala da bude tako proizvoljno oterana. Njegova prva reakcija uvijek je bila ista, brzi nevoljni drhtaj kad se seti prizora iz restorana, makar ne mora ponovo da razmišlja o tome. Misli su mu se vratile unazad, na živu Rosemary, na nasmijanu Rosemary koja diše, gleda ga u oči. Kakva budala! Kakva je neverovatna budala ispao! Obuzimala ga je preneraženost, čista, potpuna preneraženost. Kako se sve to dogodilo? Jednostavno nije shvatao. Kao da mu je život bio podeljen na dva dela. Na prvi, duži period razboritog, urednog, uravnoteženog napretka i na kratko neobjašnjivo ludilo. Uprkos svojim sposobnostima i oštroumnosti, Steven nije uviđao da se ta dva dela savršeno nadopunjuju. Ponekad je razmišljao o svom životu, procjenjivao ga hladno i bez nepotrebnih osjećanja, ali s izvesnim samozadovoljstvom cepidlake. Od malih nogu bio je predodređen za uspjeh u životu i uprkos teškoćama i izvesnim polaznim nedostacima, uspeo je. Njegovi stavovi i pogledi oduvek su bili prilično jednostavni. Verovao je u snagu volje. Šta čovjek odluči, to će i ostvariti. Mali Steven Faraday uporno je negovao snagu volje. Nije mogao da očekuje nikakvu pomoć u životu i morao je da se oslanja na sebe. Sitni bledi sedmogodišnjak, visokog čela i odlučne brade, nameravao je da se uzdigne, i to visoko. Roditelji mu, znao je, neće biti od koristi. Njegova majka udala se za čovjeka nižeg staleža i zažalila je zbog toga. Oca preduzimača niskog rasta, promućurnog, prepredenog i škrtog, prezirali su i žena i sin. Svoju majku, rastresenu, besciljnu i sklonu izuzetnim promjenama raspoloženja, Steven uopšte nije shvatao. Zbunjivala ga je, sve dok je jednog dana nije zatekao s glavom na uglu stola i praznom bocom kolonjske vode ispalom iz ruke. Nikad mu nije ni palo na pamet da bi piće moglo objasniti njenu čudljivost. Nikad nije pila žestoka pića ni pivo, a Steven nije pomišljao da njena potreba za kolonjskom vodom ima bilo kakvo drugo poreklo osim nejasnih objašnjenja vezanih za glavobolje. U tom trenutku shvatio je da ne voli svoje roditelje, a mudro je zaključio i da oni ne vole njega.
Bio je sitan za svoj uzrast, čutljiv i ponekad je mucao. Mlakonja, tako ga je otac zvao. Steven se lepo ponašao i nije stvarao nevolje. Njegov otac više bi voleo nestašnijeg sina. U njegovim godinama ja sam stalno upadao u nevolje. Ponekad bi, gledajući sina, s nelagodom postao svestan svog nižeg društvenog položaja. Dečak je ličio na majčinu porodicu. Ćutke i odlučno, Steven je zacrtao sopstvenu budućnost. Uspeće u životu. Kao prvi ispit volje rešio je da se oslobodi mucanja. Vežbao je da govori polako, zastajkujući ispred svake reči. S vremenom su njegovi napori krunisani uspehom. Nije više mucao. U školi se posvetio učenju. Želeo je da se obrazuje. Obrazovanje može da odvede čoveka bilo kuda. Uskoro su se nastavnici zainteresovali za njega i podsticali ga. Dobio je stipendiju. Školske vlasti obratile su se njegovim roditeljima. Dečak obećava. Gospodin Faraday je dobro zarađivao gradeći jeftine rđave kuće. Ubedili su ga da ulaže u obrazovanje svog sina. S 22 godine Steven je stigao na Oxford s visokim ocenama i ugledom dobrog duhovitog govornika i veštog pisca članaka. Stekao je i neke korisne prijatelje. Privlačila ga je politika. Naučio je da savlada urođenu stidljivost i radi na savršenom ponašanju u društvu. Bio je skroman, druželjubiv i povremeno je blistao inteligencijom, pa su ljudi govorili: ovaj mladić će daleko dogurati. Iako po sklonostima liberal, Steven je shvatio da je liberalna stranka makar privremeno mrtva. Stupio je u laburističku stranku. Uskoro se saznalo za njega kao mladića u usponu. No, laburistička stranka nije zadovoljavala Stevena. Uvideo je da je manje otvorena za nove zamisli i više vezana za tradiciju od svog velikog moćnog suparnika. S druge strane pak, konzervativci su tražili nadarene mlade ljude. Steven Faraday im se dopao. Upravo takve su želeli. Kandidovao se u izbornom okrugu prilično naklonjenom laburistima, pobedio s vrlo malom razlikom i pobednički zauzeo mesto u donjem domu. Njegova karijera je počela, a dobro ju je izabrao. U politiku je mogao da uloži sve svoje sposobnosti i ambicije. Osjećao je u sebi sposobnost da upravlja, i to dobro. Imao je dara za manipulisanje ljudima. Znao je kada treba da laska, a kada da se protivi. Jednog dana zakleo se, ući će i u vladu. No, kada je prvobitno uzbuđenje zbog ulaska u parlament zgasnulo, Steven je brzo doživeo razočaranje. Jedva dobijeni izbori doveli su ga u središte pažnje, ali ovdje upao u kolotečinu. Bio je samo jedan od brojnih nevažnih poslanika, odgovoran šefovima grupa i obavezan da se drži svog mesta. Tu se nije lako uzdići iz mnoštva. U parlamentu se na mladost gleda sumnjičavo. Potrebno je još nešto osim sposobnosti. Potreban je uticaj. Postoje izvesne interesne grupe, izvesne porodice. Potreban je pokrovitelj. Razmotrio je mogućnost ženidbe. Do tada gotovo da nije ni razmišljao o tome. Nejasno je zamišljao neko ljubko stvorenje kako stoji uz njega, ruku pod ruku, i s kojim deli život i ambicije. Ženu koja će mu roditi decu i kojoj će iznositi svoje misli i teškoće. Ženu sličnu sebi, koja mu želi uspeh i ponosi se njime. Jednog dana otišao je na veliki prijem u dom Kidderminster. Porodica Kidderminster imala je najmoćnije veze u Engleskoj. Oduvek su bili važna politička porodica. Lord Kidderminster, visoki otmen, s čuperkom brade ispod donje usne, bio je dobro poznata pojava. Lice Lady Kidderminster, slično drvenom konjiću, često se pojavljivalo za govornicama i u odborima širom Engleske. Imali su 5 kćeri, i to 3 lepotice, i jednog sina još u Itonu. Kidderminsterovi su uvek podsticali sposobne mlade članove stranke, zato je Faraday i pozvan na prijem. Nije poznavao mnogo ljudi i 20 minuta po dolasku stajao je sam uz prozor. Gužva oko stola s posluženjem se razilazila. Gosti su odlazili u druge prostorije kad je Steven opazio visoku devojku u crnom kako stoji sama pored stola, kao da na trenutak ne zna
šta će. Stephen Faraday odlično je pamtio lica. Upravo tog jutra u metrovu je uzeo časopis Kućne glasine koji je neka putnica ostavila i prelistao ga. Na jednoj stranici bila je prilično nejasna fotografija Lady Alexandre Hale, treće kćeri Erla od Kidderminstera, a ispod nje kratki tekst. Oduvek je bila stidljiva i povučena, voli životinje. Lady Alexandra pohađa tečaj vođenja domaćinstva jer Lady Kidderminster želi da njene kćeri dobro poznaju sve tajne vođenja kuće. Ta visoka devojka bila je Lady Alexandra, a kako stidljive osobe nepogrešivo prepoznaju sebi slične, znao je da je i ona stidljiva. Najneuglednija od pet sestara, Aleksandra je oduvijek sebe smatrala manje vrednom. Iako je dobila isto vaspitanje i obrazovanje kao njene sestre, nikad nije stekla njihovu sigurnost u društvu, što je njenu majku silno ozlojeđivalo. Sandra mora da se potrudi. Besmisleno je što je tako nevešta, tako plaha. Stephen to nije znao, ali video je da je ova devojka nesrećna i puna nelagode. Odjednom je shvatio, ovo je njegova prilika. Zgrabi je budalo, sada ili nikada. Prišao je dugačkom stolu, stao pored devojke i uzeo sendvič. Zatim se okrenuo i rekao nervozno i s naporom. Nije glumio, zaista je bio nervozan. Smem li da razgovaram s vama? Ne poznajem ovdje gotovo nikoga, a vidim da ne poznajete ni vi. Nemojte me odbiti. Zapravo sam vrlo stidljiv. Davnašnje mucanje vratilo mu se u najprikladnijem trenutku. A mislim da ste i vi, zar ne? Devojka je porumenela i otvorila usta, ali kao što je očekivao, nije mogla ništa da izusti. Bilo joj je teško da kaže, ja sam kći vaših domaćina. Umjesto toga tiho je priznala. Zapravo, ja sam stidljiva, oduvek. Stephen je brzo nastavio. To je užasno. Ne znam da li uopšte može da se prevlada. Ponekad mi se jednostavno zaveže jezik. I meni. Nastavio je prilično brzo zamuckujući. Ponašao se dečački privlačno. Takvo držanje bilo mu je prirodno pre nekoliko godina, ali sada ga je svesno prizvao nazad. Delovao je mladalački, bezazleno, očaravajuće. Uskoro je naveo razgovor na pozorište. Spomenuo je predstavu koja privlači dosta pažnje. Sandra ju je gledala. Razgovarali su o komadu. Tema se donekle odnosila na socijalne službe i uskoro su se zadubili u razgovor o tome. Stephen nikad nije preterivao. Video je Lady Kidderminster kako ulazi u sobu i pogledom traži kćer. U njegov plan nije se uklapalo da joj sada bude predstavljen. Mrmljajući, oprostio se od sagovornice. Uživao sam u razgovoru s vama. Bilo mi je grozno dok nisam našao vas. Hvala vam. Otišao je kući puno oduševljenja. Iskoristio je priliku. Sada treba da učvrsti ono što je započeo. Nekoliko dana obilazio je susjedstvo Kidderminsterovih. Sandra je jednom izašla iz kuće sa sestrom. Drugi put izašla je sama, ali užurbano. Stephen je zatresao glavom. To ne bi bilo dobro, očigledno ide na neki sastanak. Onda mu se, otprilike nedelju dana posle prijema, strpljenje isplatilo. Sandra je izašla ujutru iz kuće s malim škotskim terijerom i bez žurbe skrenula prema Hyde Parku. 5 minuta kasnije iz suprotnog pravca primicao joj se mladić žustro koraka. Stao je kao ukopan i veselo uzviknuo. Kakva sreća! Pitao sam se hoću li vas ponovo videti. Glas mu je bio tako radostan da je Sandra lako porumenela. Sagnuo se da pomiluje psa. Pravi mali veseljak, kako se zove? McTavish. O, pravo škotsko ime. Malo su razgovarali o psima, a onda je Stephen rekao s malo nelagode. Nisam vam se predstavio onda. Zovem se Faraday, Stephen Faraday. Malo poznati poslanik. Upitno ju je pogledao. Video da joj rumenilo ponovo preliva obraze kad je kazala ja sam Alexandra Hale. Odlično je odreagovao na to kao da je ponovo u pozorišne družine Oxforda
iznenađenje, prepoznavanje, zbunjenost, nelagoda. Oh, pa vi ste Lady Aleksandra Hale, vi ste, o gospode, kakva sam budala ispao pred vama. Njen odgovor bio je neizbežan. Zbog vaspitanja i prirodne dobrote morala je da učini sve da ga uteši, da ga ohrabri. Trebalo je odmah da vam kažem. Trebalo je da odmah znam, sigurno mislite da sam nekakav prostak. Kako ste mogli da znate, a nije ni važno. Molim vas, gospodine Faradeje, ne uzbuđujte se. Hajde da prošetamo do jezera Serpentine. Vidite, McTavish vuče povodac. Posle toga vidjeli su se nekoliko puta u Hyde Parku. Poverio je svoje ambicije, raspravljali su o političkim temama. Otkrio je da je Lady Aleksandra inteligentna, dobro obaveštena i puna razumevanja. Umela je da misli i bila je neobično nepristrasna. Sprijateljili su se. Sljedeći napredak dogodio se kad je pozvan na večeru u dom Kidderminster i posle večere poveo je Aleksandru na igranku. Jedan gost otkazao je u posljednjem trenutku. Dok je Lady Kidderminster razmišljala koga da pozove umjesto njega, Sandra je tiho rekla: "Šta kažeš na Stevena Faradaya?" "Na koga?" "Steven Faraday bio je na tvom prijemu pre neki dan, a od tada sam se vidjela s njim 2-3 puta." Pitale su za mišljenje Lorda Kidderminstera i on je rekao da treba podržavati mlade političare koji obećavaju. "Sjajan momak, naprosto sjajan. Ne znam ništa o njegovoj porodici, ali siguran sam da će se za njega uskoro čuti." Steven je došao i predstavio se u dobrom svetlu. "Korisno je poznavati ga," rekla je Lady Kidderminster s nesvesnom nadmenošću. 2 mjeseca kasnije, Steven je rešio da stavi svoju sreću na ispit. Bili su na obali Serpentina, a McTavish je sedeo s glavom naslonjenom na Sandrino stopalo. "Sandra, ti znaš, ti sigurno znaš da te volim. Udaj se za mene. Ne bih te prosio da ne mislim da ću jednog dana steći ime u svetu, a uveren sam u to. Nećeš se stideti svog izbora, kunem se." "Ne stidim se," odgovorila je ona. "Znači, stalo ti je do mene?" "Zar to nisi znao?" "Nadao sam se, ali nisam znao pouzdano. Znaš, zavoleo sam te čim sam te video prvi put, pa sam prikupio svu hrabrost da te oslovim. Nikad u životu se nisam više plašio." Ona je rekla: "Mislim da sam i ja tebe tada zavolela." Nije sve išlo ovako glatko. Na Sandrinu tihu objavu da će se udati za Stevena Faradaya, porodica se odmah pobunila. "Ko je on? Šta znaju o njemu?" S Lordom Kidderminsterom Steven je bio potpuno otvoren o svojoj porodici i poreklu. Prećutao je ono što mu je na trenutak palo na pamet, da je za njegovu budućnost dobro što su mu i otac i majka mrtvi. Svojoj ženi Lord Kidderminster je rekao: "Pa mogli smo i gore da prođemo." On je dobro poznavao svoju kćer. Znao je da se iza njene povučenosti krije nesalomiva čvrstina. Ako hoće da se uda za tog momka, udaće se. Nikad neće popustiti. Tog momka čeka lepa karijera. Uz malo podrške daleko će dogurati, a svakako nam treba sveža krv, a momak mi deluje sasvim pristojno. Lady Kidderminster se preko volje saglasila. Ona je drugačije zamišljala dobru priliku za svoju kćer. Ipak, sa Sandrom bi svakako išlo najteže. Susan je lepotica, a Ester je pametna. Dajana mudrica, udala se za mladog vojvodu od Harića, bila je to svadba sezone. Sandra svakako nije toliko privlačna, stidljiva je, a ako taj mladić ima lepu budućnost kao što svi misle, kapitulirala je, mrmljajući. "Naravno, bit će neophodan uticaj." I tako se Aleksandra Catherine Hale udala za Stevena Leonarda Faradaya, u dobru i u zlu. U belom satenu i briselskoj čipki, sa 6 deveruša, 2 mala paža i svim što je neophodno za pomodno venčanje. Medeni mjesec proveli su u Italiji, a po povratku se uselili u ljupku malu kuću u Westminsteru. Nešto kasnije umrla je Sandrina kuma i ostavila joj seosko imanje s čarobno malom vilom u stilu kraljice Ane. Mladom paru sve je išlo kako treba. Steven se s novim žarom bacio u parlamentarni život.
Sandra mu je pomagala i podržavala ga kako god je mogla, poistovjećujući se dušom i telom s njegovim ambicijama. Ponekad Steven gotovo nije mogao da veruje u svoju sreću. Njegova veza s moćnim klanom Kidderminster obezbedila mu je munjevit napredak u karijeri. To mu je donelo položaj koji će učvrstiti svojim sposobnostima i inteligencijom. Iskreno je verovao u sebe i bio je spreman da neumorno radi za dobro zemlje. Često je, gledajući svoju ženu preko stola, pomišljao da je ona savršena supruga za njega, baš onakva kakvu je oduvijek zamišljao. Dopadali su mu se ljupki čisti obris njene glave i vrata. Otvorene oči boje lešnika pod ravnim obrvama, visoko belo čelo i pomalo nadmen orlovski nos. Ličila je, razmišljao je na trkačkog konja, odlično negovana, ukusa istančanog poreklom, gorda. Našao je u njoj idealnog druga, oboje su mislili brzo i dolazili do istih zaključaka. Da, mislio je, Steven Faraday, mali potišten dečak, odlično je prošao. Život mu je tekao baš kako je i želeo. Tek je prešao 30. A uspjeh mu je već ležao na dlanu. U tom raspoloženju pobedničkog zadovoljstva otišao je sa ženom na 2 nedjelje u St. Moritz i u hotelskom salonu ugledao Rosemary Barton. Nikada nije shvatio šta mu se to dogodilo u tom trenutku. Reči koje je uputio drugoj ženi obistinile su se kao po nekoj pesničkoj pravdi. Zaljubio se na prvi pogled. Zaljubio se do ušiju, potpuno bezumno. Bila je to očajnička, slepa, šiparačka ljubav, kakvu je trebalo da iskusi pre dosta godina i završi s tim. Nikada nije sebe smatrao strastvenim čovjekom. Nekoliko prolaznih pustolovina, lako flertovanje, to je, koliko je znao, bilo sve što je za njega značila ljubav. Čulna zadovoljstva jednostavno ga nisu privlačila. Govorio je sebi da je isuviše izbirljiv za tako nešto. Da ga je neko pitao da li voli svoju ženu, odgovorio bi, naravno, ali znao je vrlo dobro da ne bi ni sanjao o braku s njom da je, na primjer, kći siromašnog seoskog vlastelina. Dopadala mu se, divio joj se, bila mu je vrlo draga i bio je zahvalan za sve što mu je njen uticaj doneo. Za njega je bilo pravo otkrivenje što je u stanju da se zaljubi sa zanosom i jadom nekog golobradog momčića. Mislio je samo na Rosemary, na njeno ljupko nasmijano lice, gustu kestenjastu kosu, na njene gipke obline. Nije mogao da jede, nije mogao da spava. Odlazili su zajedno na skijanje. Plesao je s njom. Držeći je na plesnom podijumu, znao je da je želi više od svega na svetu. Znači ovo, ovaj jad, ova bolna agonija čežnje, to je ljubav. No čak i ovako ojađen zahvaljivao je sudbini što je po prirodi hladnokrvan. Niko ne smije da opazi, niko ne smije da sazna šta on osjeća, osim same Rosemary. Bartonovi su otišli nedjelju dana pre nego Faradejevi. Steven je rekao Sandri da mu je u St. Moritzu prilično dosadno. Kako bi bilo da skrate boravak i vrate se kući u London? Sandra se vrlo ljubazno saglasila s tim. 2 sedmice kasnije Steven je postao Rosemaryin ljubavnik. Bilo je to čudnovatno, čarobno, užurbano vrijeme, grozničavo, nestvarno. Potrajalo je koliko? Najviše 6 mjeseci. Tokom tih 6 mjeseci Steven je odlazio na posao kao i obično. Obilazio svoje birače, postavljao pitanja u parlamentu, govorio na raznim skupovima, raspravljao o politici sa Sandrom, misleći sve vrijeme samo na jedno. Na Rosemary. Njihovi tajni susreti u malom stanu, njena lepota, strasne milošte kojima ju je obasipao, njeni čvrsti strasni zagrljaj. San, čulni, opčinjeni san. A posle sna, buđenje. Sve se dogodilo tako iznenada, kao kad se iz tunela izađe na svetlost dana. Jednog dana bio je začarani ljubavnik, a već sutradan ponovo Steven Faraday, i mislio je kako ne bi trebalo toliko često da se viđa s Rosemary. Dođavola, prilično su rizikovali. Kad bi Sandra posumnjala. Za vrijeme doručka pogledao ju je preko stola. Hvala Bogu, nije posumnjala. Nije znala ništa. Ipak, u posljednje vrijeme njegovi izgovori sve su providniji.
Neke žene bi nanjušile da se nešto dešava. Hvala Bogu što Sandra nije sumnjičava. Duboko je udahnuo. Zbilja, on i Rozmeri bili su prilično lakomisleni. Pravo je čudo što njen muž ništa ne zna. Priglup, lakoveran čovjek, dosta stariji od nje. Kako je ona divno stvorenje. Odjednom je pomislio na igralište za golf. Na svež povetarac nad peščanim brežuljcima, na šetnju s palicama, na zamah i let loptice s postolja, na lagani udarac koji gurka lopticu u rupu. Muškarci. Muškarci u pumpericama koji puše lule, a ženama je pristup zabranjen. Iznenada je rekao Sandri. Kako bi bilo da odemo u Fairhaven? Iznenađeno je podigla glavu. Želiš u Fairhaven? Možeš li da se izvučeš? Moći ću tokom sedmice. Voleo bih malo da igram golf. Usedeo sam se. Možemo da pođemo sutra ako želiš. Naravno, treba da otkažemo Astlijevima, a imam i neki sastanak u utorak. Morat ću da ga pomerim. No šta ćemo Slovatima? Hajde i to da otkažemo. Smislit ćemo neki izgovor. Hteo bih malo da se sklonim. U Fairhavenu je bilo mirno. Sandra i psi trčkarali su na terasi u starom zatvorenom vrtu, a Steven je igrao golf u Sedli Hitu i uveče odlazio do farme s Mektavišom za petama. Osjećao se kao da se oporavlja od duge bolesti. Namrštio se videvši Rozmerin rukopis. Rekao joj je da mu ne piše. Suviše opasno. Istina, Sandra ga nikada nije pitala komu piše, ali to ipak nije pametno. Posluzi se ne može uvek verovati. Pomalo razdraženo otvorio je koverat i poneo pismo u radnu sobu. Stranice, čitave stranice. Dok je čitao, ponovo ga je obuzela stara opčinjenost. Ona ga obožava. Voli ga više nego ikad. Neće podneti da ga ne vidi punih 5 dana. Da li on osjeća isto? Da li Leopardu nedostaje njegova Etiopljanka? Napola se osmehnuo, napola uzdahnuo. Ta glupava šala nastala je kad joj je kupio muški kućni mantil s tufnama, koji joj se dopao. Leopard menja dlaku, rekao joj je i dodao. Ali ti ne smeš da se promeniš, mila. Od tada je ona njega zvala Leopard, a on nju Crna lepotica. Glupost, zapravo. Da, obična glupost. Lepo je od nje što mu je napisala ovoliko pismo. Ali nije trebalo, zaista. Dođavola, moraju biti oprezni. Sandra to ne bi trpela. Kad bi samo pomislila, pisma su opasna. On je to rekao Rozmeri. Zašto nije mogla da sačeka da se on vrati? Đavo da ga nosi. Videće se za 2-3 dana. Sutradan ujutru na stolu ga je čekalo novo pismo. Ovog puta Steven je u sebi opsovao. Činilo mu se da se Sandrin pogled zadržao na pismu. No, nije rekla ništa. Hvala nebesima što nije od onih žena koje zapitkuju muža o prepisci. Posle doručka odvezao se automobilom do pijačnog grada udaljenog 12 kilometara. Ne bi bilo pametno da telefonira iz sela. Pozvao je Rozmeri. Halo Rozmeri, jesi li to ti? Nemoj više da mi pišeš pisma. Stivene, mili, kako se radujem što ti čujem glas. Budi oprezna. Može li neko da te čuje? Naravno da ne. O anđele, tako mi nedostaješ. Da li ja tebi nedostajem? Naravno, ali nemoj da mi pišeš. Suviše opasno. Je li ti se dopalo moje pismo? Da li ti se činilo da sam uz tebe? Dušo, želim svaki trenutak da provedem uz tebe. A ti? Da, ali nemoj preko telefona, stara moja. Tako si smešno oprezan. Kakve ima veze? Mislim i na tebe, Rozmeri. Ne bih podneo da zbog mene imaš nevolja. Baš me briga šta će se desiti. Ti to znaš. Pa srce mene je briga. Kad se vraćaš? U utorak. Onda se vidimo u sredu u stanu. Da, ovaj, da. Mili moj, jedva čekam. Zar ne možeš da smisliš neki izgovor i vratiš se danas? O, Stivene, mogao bi. Opravdaj se politikom ili nekom sličnom glupošću. Bojim se da to ne dolazi u obzir. Ne verujem da ti nedostajem upola koliko ti meni. Svašta, naravno da mi nedostaješ.
Kad je spustio slušalicu, osjetio se umorno. Zašto žene moraju da budu tako prokleto lakomislene? Rozmer i on morat će u buduće bolje da pripaze. Viđat će se ređe. Posle toga sve se zamrsilo. Imao je posla, mnogo posla. Nije mogao da posvećuje toliko vremena Rozmeri, a što je najgore, ona kao da to nije mogla da shvati. Objašnjavao joj je, ali ona ga jednostavno nije slušala. Oh, ti, ta tvoja glupa politika, kao da je to nešto važno. Ali jeste važno. Nije shvatala, nije marila. Nisu je zanimali njegov rad, njegove ambicije, njegova karijera. Želela je samo da joj on stalno ponavlja da je voli. Voliš me koliko i uvek. Reci mi ponovo da me zaista voliš. Naravno, mislio je. Do sada je to mogla da shvati. Bila je prelepo stvorenje, prelepo, ali s njom nije moglo da se razgovara. Nevolja je u tome što se prečesto viđaju. Ne može veza stalno da bude vatrena. Trebalo bi malo da prorede susrete, malo da popuste. No, to ju je ljutilo, veoma ju je ljutilo. Počela je neprestano da mu prebacuje. Ne voliš me kao nekad. Onda je morao da je ubeđuje, da joj se zaklinje da je voli, a ona je izvlačila iz prošlosti sve što je ikada rekao. Sećaš li se kako si mi rekao da bi bilo divno da umremo zajedno, da zauvek usnimo zagrljeni? Sećaš li se kako si rekao da ćemo se priključiti karavanu i otići u pustinju? Gledat ćemo zvezde i kamile i zaboravit ćemo na sve ostalo. Sećaš li se? Kakve sve gluposti čovjek priča kad je zaljubljen. Tada mu deluju beznačajno, ali kad se ovako hladnokrvno izvuku na površinu. Zašto žene ne umeju da pristojno ostave prošlost na miru? Niko ne voli da ga stalno podsjećaju kakvu je budalu pravio od sebe. Postavljala mu je nerazumne zahteve. Da li bi mogao da ode na jug Francuske, gde bi ga ona sačekala? Ili na Siciliju ili Korziku, negde gde ne poznaju nikoga. Steven joj je sumorno rekao da takva mesta ne postoje. Tamo gde najmanje očekuješ pojavit će se neki stari školski drug kog nisi video godinama. A onda je rekla nešto što ga je uplašilo. Pa to nije ni važno, zar ne? Prenuo se odjednom oprezan, a utroba mu se ohladila. Kako to misliš? Smešila mu se istim onim zanosnim osmehom od kog mu se srce nadimalo, a kosti ga tištale od čežnje. Sada ga je taj osmeh samo uzrujao. Leoparde, mili moj, mislim ponekad da smo baš glupi što se i dalje skrivamo. Ne vredi truda. Hajde da odemo zajedno, hajde da se više ne pretvaramo. George će se razvesti od mene, tvoja žena će se razvesti od tebe i onda ćemo se venčati. Tek tako, katastrofa, propast, a ona to i ne vidi. Ne bih ti dozvolio da to učiniš, ali mili, baš me briga. Ja nisam konvencionalna. Ali ja jesam. Ja jesam, mislio je Steven. Zaista mislim da je ljubav najvažnija. Nije važno šta ljudi misle o nama. Meni je važno, dušo. Takav otvoreni skandal značio bi kraj moje karijere. Ali zar je to toliko bitno? Mogao bi da radiš bilo šta drugo. Ne budi luckasta. A ne bi ni morao da radiš. Ja sam bogata, znaš. Ja lično. Ne mislim na Đorđov novac. Mogli bismo da putujemo po svetu, da obilazimo čarobne skrivene kutke. Tamo gde niko pre nas nije bio. Ili na neko pacifičko ostrvo. Zamisli samo, vrelo sunce, plavo more i koralni sprudovi. Zamislio je. Ostrva južnih mora. Najgluplja zamisao na svetu. Šta ona misli ko je on? Neka propalica s plaže? Pogledao ju je kao da je vidi prvi put. Lepo stvorenje s mozgom kokoške. Bio je izgubio razum. Potpuno je bio poludeo. Ali sada mu se pamet vratila i mora da se izvuče iz ovoga. Ako ne pripazi, ona će mu uništiti život. Rekao joj je sve ono što su brojni muškarci pre njega govorili ženama. Moraju da se rastanu, tako joj je napisao. Jedino to je pošteno prema njoj. On ne želi da je u nesreći. Ona ne shvata i tako dalje. Gotovo je. Mora je navesti da to shvati.
ali upravo to je odbijala da shvati. Neće to ići tako lako. Ona ga obožava. Voli ga više nego ikad. Ne može da živi bez njega. Pošteno je samo da kažu istinu, ona svom mužu, on svojoj ženi. Setio se kako mu je bilo hladno dok je sedeo držeći njeno pismo. Glupača mala. Glupavi mali prilepak. Otići će sve da izbrblja Georgeu Bartonu, a George će podneti tužbu za razvoj i kao sukrivca navešće njega, Stevena Faradaya. Sandra će naravno također zatražiti razvod. U to nije sumnjao. Jednom je u razgovoru s prijateljicom rekla blago iznenađena. Naravno, kad je otkrila da je on vara, šta je drugo mogla osim da se razvede? Tako Sandra razmišlja. Ona je ponosna, nikad ne bi delila muža s drugom. A to bi za njega bio kraj. Izgubio bi podršku njene moćne porodice. Od takvog skandala nikad se ne bi oporavio, iako je javno mnjenje danas slobodoumnije nego nekad. Ali takav skandal dokrajčio bi njegove snove i ambicije zauvek. Sve bi propalo, sve bi se srušilo, i to zbog nerazumne opčinjenosti jednom luckastom ženom. Šiparačka zatreskanost. To je bilo sve. Virus zaljubljenosti kojim se zarazio u pogrešnom dobu. Izgubio bi sve. Propao bi, osramotio bi se. Izgubio bi Sandru. Odjednom je preneraženo shvatio da bi mu to najteže palo. Izgubio bi Sandru. Sandru s njenim četvrtastim belim čelom i bistrim očima boje lešnika. Sandru svoju dragu prijateljicu i saputnicu, svoju nadmenu gordu odanu Sandru. Ne, ne sme izgubiti Sandru, ne može. Sve, samo ne to. Graške znoja izbile su mu po čelu. Nekako mora da se izvuče iz ove gužve. Mora nekako primorati Rozmeri da posluša glas razuma. Ali hoće li ga poslušati? Rozmeri i razum ne idu zajedno. Šta ako je kaže da ipak voli svoju ženu? Ne, neće mu verovati. Isuviše je glupa, praznoglava, sebična, posesivna. I voli ga i dalje, to je najgore od svega. Nekakav slepi bes rastao je u njemu. Kako da je učutka za ime sveta? Kako da je začepio usta? Tu bi samo otrov mogao da pomogne, pomislio je ogorčeno. Oko njega je zujala osa. Odsutno je pogledao. Uvukla se nekako u obrušenu teglu džema i pokušavala da izađe. Baš kao ja, pomislio je. Ulovila se na slatko i sad ne može da se izbavi, jadna buba. Ali on, Steven Faraday, nekako će se izbaviti. Vreme. Mora da dobije na vremenu. Rozmer je trenutno bolesna od gripa. Poslao joj je uobičajenu kartu sa željama za ozdravljenje i veliki buket cveća. To mu je omogućilo malo predaha. Sljedeće nedelje Sandra i on večera će s Bartonovima da proslave Rozmerin rođendan. Rozmeri mu je rekla, neću ništa preduzimati do mog rođendana. Bilo bi to suviše svirepo prema Georgeu. Toliko se raduje proslavi, baš je drag. Kada to prođe, nekako ćemo se sporazumeti. A da joj surovo kaže da je sve gotovo, da je više ne voli, stresao se. Ne, ne bi se usudio. Možda je obuzme histerija pa sve izbrblja Georgeu. Mogla bi čak da dođe i kod Sandre. Činilo mu se da čuje njen plačni, zapanjeni glas. Kaže da me više ne voli, ali ja znam da to nije istina. Trudi se da bude odan, da igra igru s tobom. Ali sigurna sam da ćeš se složiti da je iskrenost jedini put kad se dvoje ljudi vole. Zato te molim da mu daš slobodu. Izgovorila bi tako nešto sladunjavo, a Sandra bi ponosnog prezrivog izraza odvratila. Eto mu njegove slobode. Ne bi poverovala. Kako bi mogla da poveruje? Ako bi joj Rozmeri pokazala ona pisma, pisma koje je bio dovoljno glup da joj napiše. Ko zna šta je sve u njima? Sigurno više nego dovoljno dokaza da ubede Sandru ta pisma kakva njoj nikada nije pisao. Mora nešto da smisli. Mora nekako da učutka Rozmeri. Šteta. Pomislio je smrknuto. Što ne živimo u doba Borđija. Samo čaša otrovnog šampanjca mogla bi da učutka Rozmeri. Da. Zaista je to pomislio. Kalium cijanid u njenoj čaši. Kalium cijanid u njenoj večernjoj tašni. Potištenost posle gripa.
a Sandra preko puta njega gleda ga pravo u oči. Prošla je skoro godina, a on nije mogao da zaboravi. 5. Aleksandra Faraday. Sandra Faraday nije zaboravila Rosemary Barton. Mislila je na nju upravo ovog trenutka. Mislila je na nju kako leži s glavom na stolu u restoranu one večeri. Sjetila se kako je oštro uzdahnula, podigla pogled i vidjela da je Steven posmatra. Je li pročitao istinu u njenim očima? Je li video mržnju, mešavinu užasa i pobjede? Prošlo je skoro godinu dana, a prizor joj je svež u pamćenju kao da se odigrao juče. Ruzmarin, to je za sećanje. Kako je to jezivo tačno? Nije važno što je neko mrtav ako živi u nečijim mislima. Rosemary je živa u Sandrinoj glavi. Da li živi i u Stevenovoj? Nije znala, ali mislila je da je moguće. Luksemburg, to odvratno mesto s odličnom hranom, vrhunskom brzom uslugom i raskošnim dekorom. Nemoguće ga je izbeći. Ljudi uvijek pozivaju jedni druge u Luksemburg. Želela bi da zaboravi, ali sve se zaverilo i primorala je da se seća. Čak ni Fairhaven više nije izuzetak, jer se George Barton doselio u Little Priors. To je bilo vrlo čudno. George Barton je sve u svemu neobičan čovjek. Nije sused kakvog bi poželela. Njegovo prisustvo na susednom imanju pokvarilo je ljubkost i spokoj Fairhavena. Sve do ovog leta bilo je to mjesto za odmor i oporavak. Tu su Steven i ona bili srećni, odnosno, ako su ikada i bili srećni. Čvrsto je stisnula usne. Da, 1000 puta da. Bili bi srećni da nije bilo Rosemary. Rosemary je srušila krhko zdanje uzajamnog poverenja i nežnosti koje su ona i Steven počeli da grade. Sandru je nešto, neki nagon navelo da skrije od Stevena sopstvenu strastvenost, svoju odanost. Zavolela ga je čim ga je ugledala pored prozora na onom prijemu u njenoj kući, kad se pretvarao da je stidljiv, kad se pravio da ne zna ko je ona. Jer znao je. Nije mogla da odredi kada je tačno prihvatila da je tako. Bilo je to ubrzo posle venčanja kada joj je objašnjavao sitni potez političke manipulacije, neophodan da se neki zakon izglasa. Tada je pomislila da je to podsjeća na nešto. Na šta? Kasnije shvatila da je Steven u suštini istu taktiku primenio onog dana na prijemu. Prihvatila je to bez iznenađenja, kao da to odavno podsvesno zna, ali joj se tek sada pojavilo u svesti. Od prvog dana braka znala je da je Steven ne voli kao što ona voli njega, ali mislila je da on možda nije sposoban za takvu ljubav. Da je ta moć ljubavi njeno sopstveno nesrećno nasljeđe, ta očajnička brižnost, ta strast, znala je, neuobičajena među ženama. Rado bi umrla za njega, bila je spremna da laže za njega, da vara za njega, da pati za njega. No, ponosno i uzdržano prihvatila je mesto koje joj je namenio. Želeo je njenu saradnju, njeno razumevanje, njenu aktivnu i intelektualnu pomoć. Nije želeo njeno srce, nego njen mozak i sve materijalne prednosti koje je stekla rođenjem. Nije joj palo na pamet da ga dovodi u neprijatan položaj pokazujući mu odanost koju on ne može da joj uzvrati. Osim toga, iskreno je verovala da mu je draga, da uživa u njenom društvu. Predviđala je budućnost u kojoj će njen teret biti znato lakši, budućnost punu nežnosti i prijateljstva. Na svoj način, mislila je, Steven me voli. A onda se pojavila Rosemary. Sandra se ponekad pitala sa suvim bolnim osmejkom na usnama, kako je on mogao i da pomisli da ona ne zna. Znala je od prvog trenutka tamo u St. Moricu, otkako ga je prvi put vidjela kako gleda tu ženu. Znala je tačno kog dana mu je ta žena postala ljubavnica. Znala je koji parfem to stvorenje koristi. Umela je da pročita na Stevenovom učtivom licu u njegovom odsutnom pogledu čega se tačno seća, na šta misli. Na tu ženu. Na ženu od koje je upravo otišao. Teško je. Mislila je hladnokrvno proceniti patnje koje je podnila. Danima je trpela patnje prokletnika, bez ikakve podrške, osim uverenja u sopstvenu hrabrost, u svoj prirodni ponos. Nije pokazala i nikada ne bi pokazala šta osjeća.
Gubila je na težini, smršala je, bila je bleda. Kosti glave i ramena jasnije su joj se ocrtavale ispod zategnutih mišića. Jela je na silu, ali nije mogla da natera san da joj dođe na oči. Ležala je noćima budna i suvim očima zurila u mrak. Tablete za spavanje prezirala je kao znak slabosti. Izdržat će. Pokazivanje slabosti, molbe, bes, sve to bilo joj odvratno. Imala je jednu mrvu utehe, samo jednu mrvicu. Steven nije želeo da je ostavi. Istina, razlog je bila njegova karijera, a ne ljubav prema njoj. Ali činjenica je činjenica. Steven nije želeo da je ostavi. Jednog dana će možda ta opčinjenost proći. Šta je na kraju krajeva video u toj ženi? Bila je privlačna, lepa, ali ima i drugih lepotica. Čime ga je to Rosemary Barton toliko očarala? Bila je priglupa, luckasta i Sandra se naročito držala ovoga, čak ne naročito zabavna. Nije bila duhovita, šarmantna i izazovna, a upravo to privlači muškarce. Sandra se očajnički držala uverenja da će se to okončati, da će Rosemary dosaditi Stevenu. Bila je ubeđena da mu je u životu najvažniji posao. Stvoren je za velika dela i to zna. Ima mozak pravog državnika i s radošću ga koristi. To mu je životni zadatak. Sigurno će to shvatiti kada opčinjenost tom ženom počne da jenjava. Sandra ni na trenutak nije pomislila da ga ostavi. To joj nije bilo ni na kraj pameti. Ona je njegova dušom i telom. On njome raspolaže. On je njen život, njeno postojanje. Ljubav je plamtela u njoj srednjovekovnom snagom. U jednom trenutku se ponadala. Otišli su na imanje Fairhaven. Steven je izgledao pribranije. Ona je iznenada osjetila da se stara naklonost između njih obnavlja. Nada joj se rodila u srcu. Još je želi, još uživa u njenom društvu, još se oslanja na njene savete. Na trenutak kao da je pobegao iz kandži one žene. Delovao je srećnije, sličnije sebi. Ništa nije nepovratno uništeno, on se oporavlja. Kad bi samo odlučio da raskine s tom ženom. Onda su se vratili u London i Steven je ponovo izgledao iscrpljeno, zabrinuto, bolesno. Sve teže se usredsređivao na posao. Sandra je mislila da zna uzrok. Rosemary želi da on ode s njom, a on se premišlja da li da načini taj korak, da okrene leđa svemu do čega mu je najviše stalo. Ludost, bezumlje. On je Englez od glave do pete, njemu je rad uvek na prvom mestu. Sigurno to i sam zna, duboko u duši. Da, ali Rosemary je veoma lepa i veoma glupa. Steven ne bi bio prvi muškarac koji se odrekao karijere zbog žene, a kasnije gorko zažalio. Sandra je na jednom koktelu načula nekoliko reči. Da kažem Georgeu, moramo odlučiti. Uskoro se Rosemary razbolela od gripa. Plamičak nade nastao je u Sandrinom srcu. Možda će grip prerasti u upalu pluća, to se dešava, a jedna Sandrina mlada poznanica umrla je prošle zime od upale pluća. Ako Rosemary umre... Nije pokušavala da potisne tu misao. Nije se užasavala same sebe. Bila je dovoljno staromodna da mrzi postojano i bez griže savesti. Mrzela je Rosemary Barton. Kad bi misli mogle da ubiju, Sandra bi je ubila. Ali misli ne ubijaju. Misli nisu dovoljne. Kako je lepa bila Rosemary te večeri u Luksemburgu, kada joj je svetlo lisičje krzno skliznulo s ramena u ženskoj garderobi. Ustala iz bolničke postelje mršavija bleđa, a od te krhkosti njena lepota delovala je još nezemaljskije. Stajala ispred ogledala i popravljala šminku. Sandra je, stojeći iza nje, gledala zajednički odraz u ogledalu. Njeno sopstveno lice delovalo joj je isklesano, hladno, beživotno. Reklo bi se da na tom licu nema ni trunke saosećanja, da je to lice hladne, okorele žene. Onda je Rosemary rekla, oh, Sandra, zauzela sam čitavo ogledalo, jeli? Evo, gotova sam. Propala sam mnogo od tog prokletog gripa, grozno izgledam, a još sam slaba i glava me tišti. Sandra ju je upitala, učtivo zabrinuta. Imaš glavobolju? Pomalo. Da nemaš slučajno aspirin? Imam tabletu protiv bolova. Otvorila je tašnu i izvadila kesicu.
Rosemary ju je uzela. Poneću u tašni za svaki slučaj. Ona sposobna tamnokosa devojka, Bartonova sekretarica, gledala je primopredaju. Ušla je da se pogleda u ogledalu i malo popravi puder. Ljupka devojka gotovo lepa. Sandri se činilo da ne voli Rosemary. Onda su izašli iz garderobe, prvo Sandra, zatim Rosemary, pa gospođica Lessing, oh, naravno i mlada Iris, Rosemaryna sestra, također je bila tamo. Vrlo uzbuđena, krupnih sivih očiju, u beloj haljini kao za devojčice. Izašle su i pridružile se muškarcima u sali. Šef sale užurbano je došao da ih odvede do stola. Prošli su kroz velika lučna vrata i ništa, baš ništa im nije nagovestilo da ona kroz ta vrata neće izaći živa. 6. George Barton. Rosemary. George Barton je spustio čašu i iz kolačenih očiju zagledao se u vatru. Popio je taman dovoljno da se razneži od samosažaljenja. Kako je bila lepa. Oduvijek je bio lud za njom. Ona je to znala, ali verovatno bi mu se samo nasmejala. Čak i kad ju je prvi put zaprosio, izveo je to neubedljivo. Mrmljao je i mucao. Ponašao se kao posljednja budala. Znaš, curo moja, kad god poželiš, samo reci. Znam da ne vredi. Ne bi me ti ni pogledala. Oduvek sam bio blesav. A malo sam pustio i stomak. Ali ti znaš šta osjećam, zar ne? Hoću da kažem, tu sam. Znam da nemam nikakvih izgleda, ali mislio sam da treba da ti kažem. Rosemary se nasmijala i poljubila ga u teme. Ti si srce, George. I upamtit ću tvoju ljubaznu ponudu, ali za sada ne nameravam da se udajem. A on je ozbiljno uzvratio. Pametno, imaš vremena da se osvrneš oko sebe, možeš da biraš. Nije se ni nadao, ne istinski. Zato nije mogao da veruje, zato se prenerazio kad mi Rosemary rekla da će se udati za njega. Nije ga volela, naravno, on je to dobro znao, šta više, i sama mu je to priznala. Ti shvataš, zar ne, hoću da se skrasim i da živim srećno i bezbedno. S tobom, dosta mi je zaljubljivanja. To uvek krene naopako i završi se neprijatno. Ti si mi drag, George. Prijatan si i duhoviti mio i misliš da sam divna, a to je ono što želim. On je odgovorio prilično nepovezano. Upornost pobeđuje, bit ćemo kraljevski srećni. Pa nije mnogo pogrešio, bili su srećni. Njegova očekivanja su uvek bila skromna. Govorio je sebi da će sigurno biti nesuglasica. Rosemary neće biti zadovoljna dosadnim tipom kao što je on. Biće ispada. Pripremao se za njih, za ispade. Čvrsto je verovao da te epizode neće potrajati. Rosemary će mu se uvek vraćati. On samo treba to da prihvati i sve će biti u redu. Jer bio joj je drag. Njena privrženost bila je postojana i nepokolebljiva, potpuno odvojena od njenih flertova i ljubavnih pustolovina. On je naučio to da prihvati. Rekao je sebi da je to neizbežno kod nekog tako nežnog i izuzetno lepog kao što je Rosemary. No, ono s čim nije računao bile su njegove sopstvene reakcije. Koketiranje s mladićima bilo je nevažno, ali kad je prvi put naslutio nešto ozbiljnije, odmah je shvatio. Osjetio je promjenu u njoj. Video je koliko je uzbuđena, kako se prolepšala, kako zrači. A onda su, ono što mu je instinkt rekao, potvrdile ružne, čvrste činjenice. Jednog dana ušao je u njen salon, a ona je nagonski rukom pokrila stranicu pisma koje je pisala. Znao je. Pisala je ljubavniku. Kad je izašla iz sobe, pogledao je u pijač. Odnela je bila pismo sa sobom, ali list upijača bio i nov. Odneo ga je do prozora i podigao ga na okno. Video je reči ispisane njenim poletnim rukopisom. Moj voljeni dragi. Krv mu je zatutnjala ušima. U tom trenutku tačno je znao kako je bilo o telu. Promišljenost, svašta. Računa se samo prirodna reakcija. Tako bi je rado zadavio. Rado bi tog tipa hladnokrvno ubio. Ko je to? Onaj Brown ili onaj uštogljeni Faraday. Obojica je gledaju telećim pogledom. Opazio je odraz svog lica na staklu. Oči su mu bile zakrvavljene.
izgledao je kao da će dobiti napad. Georgeu Bartonu čaša je ispala iz ruke dok se prisjećao tog trenutka. Ponovo se gušio. Krv mu je bubnjala u ušima, čak i sada. S naporom je istisnuo ta sećanja iz glave. Ne treba to ponovo da preživljava. To je prošlost, gotovo je. Ne želi ponovo da pati. Rosemary je mrtva. Smirila se, a i on se smirio. Nema više patnje. Zanimljivo je što mu njena smrt znači baš to, mir. To nikada nije rekao Ruth. Dobra je to devojka, pametna. Stvarno, ne zna šta bi radio bez nje. Toliko mu je pomogla. Bila je tako saosećajna, a sve sasvim čedno. Nije luda za muškarcima kao što je bila Rosemary. Rosemary. Rosemary sedi za okruglim stolom u restoranu. Malo omršavelog lica posle gripa, malo slabašna, ali lepa, tako lepa. A samo sat kasnije... Ne, neće da misli o tome. Ne sada. Plan. Misliće na svoj plan. Prvo će porazgovarati s Rejsom. Pokazat će mu pisma. Šta će Rejs reći na ta pisma? Iris je bila zgranuta. Očigledno ništa nije shvatala. Pa sada je sve u njegovim rukama. Sve je smislio. Plan, razrađen, datum, mesto. 2. novembar, dan svih svetih. To je lepa pojedinost. Luksemburg, naravno. Pokušat će da dobije i isti sto. I isti gosti. Anthony Brown, Steven Faraday, Sandra Faraday i naravno Ruth, Iris i on sam. A kao neparnog 7. gosta pozvaće Rejsa. Rejs je trebalo da bude i na prvoj večeri. A jedno mesto ostaće prazno. Biće sjajno, dramatično. Repriza zločina. Pa, ne baš tačna, misli su mu odlutale u prošlost. Rosemaryin rođendan, Rosemary klonula preko stola, mrtva.